Poštovanje i veliki pozdrav svim ljubiteljima podcasta Pod kapicom. Evo nas u 61. epizodi i čeka vas, verujem, još jedna uzbudljiva vaterpolo priča sa još jednim zlatnim srpskim momkom, igračem koji je osvojio dosta toga u karijeri, kako u reprezentativnoj, tako i u klubskoj karijeri, ali i momkom, aj tako ću ga nazvati, ovaj, koji je letos okačio kapicu o klin i više neće igrati, a šta će raditi u budućnosti saznaćete tokom naravne dva sata. Za početak da ovako opravdam Saru, Sara nije tu, nismo uspeli da uskladimo termine za ovu emisiju s obzirom na njen posao, ali verujem da u budućnosti neće biti tih tehničkih problema, pa za sve one koji se pitaju gde je Sara, Sara je tu i Sara će i dalje biti tu. E, sad da vam predstavim gosta, mada verujem da ste pratili Sarin i moj Instagram profil, da znate da je u studiju Marko Avramović, bivši vaterpolista mnogih klubova, saznaćete i kojih ako niste pratili njegovu karijeru, osvajač pre svega onog čuvenog svetskog zlata iz 2009. godine, momak koji je i sa Crvenom zvezdom bio prvak Evrope, a karijeru počeo u Partizanu, pa ću malo pričati o toj vezi Partizan-Crvena zvezda, koja je retko u srpskom sportu. U svakom slučaju, Marko, dobrodošao u studiju Na kraju univerzuma, pa za sve one koji su prvi put ovde, isto pitanje, uvek uobičajeno, kako ti se dopada u ovom ambijentu? Odlično, super, prava sportska, puno i detalja, puno kapica, puno i kupaćih gaća, klupskih obeležija, onako kako treba da se da izgleda jedan sportski studio. Hvala tebi na pozivu, pozdrav svim gledocima podcasta, ljubiteljima vaterpola i ajde, potrudit ćemo se ovih dva sata ili koliko već budemo razgovarali da im damo zanimljive informacije. Ja se, mislim, ubeđen se da će tako biti, neću da kažem da se nadam, već znam da će tako i da bude. Ajde mi da krenemo od kraja u stvari. Ti si posle sezone u Novom Beogradu odlučio da završiš karijeru. Šta se dogodilo, kako je kliknulo to u tvojoj glavi, kako si odlučio da kažeš evo, to je to, neću više da igram? Razmišljao sam nekoliko meseci unazad da li je sad momenat ili nije i definitivno sam presekao kada se završila sezona da možda još kažem koji mesec sam ajde sačekao da vidim da li će biti neka ponuda koja bi mi bila interesantna, ali sam već u glavi praktično prelomio da je to. 35 godina, to su već solidne godine za sportistu. Ima i igrača koji su gurali i guraju i više do 38. 39. 40. Ja im se stvarno divim. Ima i onih koji su završavali i ranije zbog nekih drugih razloga. Najveći razlog je to što više nisam se osjećao da mogu da ispratim trening onako kako sam to želeo. Ja sam uvek bio veliki radnik, gledao sam kada plivamo da uvek budem najbrži ili među najbržima, kada radimo sparing treninge da to radim kao da je finale olimpijade, teretanu svaku da svaka sprava, svaki trbušnjak bude i sve snage. I došlo je do toga da, recimo sad na plivačkim treninzima, praktično više ne mogu da ispratim mlade momke od 18-20 godina koji su u punoj snazi. Sad i moj ritam života je unazad 2-3 godine malo drugačiji u odnosu na onda kad sam bio momak koji dolazi u kući odmarao, mislim, malo učio između treninga, ali u principu potpuno bio posvećen vaterpolu i došli su mlade snage koji su motivisane, koje su fizički me stigle i protiv tih igrača sam praktično igrao bez problema, sada sam se mučio i onda nisam teo više, teo sam da samog sebe pamtim na tom nekom da kažem vrhunskom nivou, visokom nivou. Nisam teo da idem u bilo koji klub samo zato da bi još igrao vaterpolo. Nego moja neka uvek ideja je bila u glavi ili igram u klubovima koji se bore za najviši plasman ili ne igram, ne otaljavam posao. Eto, to je razlog. Da, to je super, to je lepo odnos koji imaš prema samom sebi, jer neko bi na tvojom mestu, s obzirom da si ti, prvo i ne izgledaš da imaš 35 godina, mladolik si, dobro si prošlu godinu, imaš i za sebe jako dobru, mogu si da se šlepuješ, neko bi se na tvojom mestu šlepovao i dalje.
Ne, mogao sam sigurno. Imao sam i ponude. Imao sam i ponude da odem. U principu porodicu sam stavio na prvo mesto. E da, to ono što si rekao, 2-3 godine imaš sina, pa to je malo... Pazite, to je najlepše na svetu. Tako je. I porodica mi je, ono što kaže, na prvo mesto. Trenutno nisam želeo da ne budem prisutan u odrastanju svog deteta ili da ne budem prisutan dovoljno. Takođe, kad smo se vratili iz Španije, i žena koja me pratila 6 godina unazad u inostranstvu, kaže, to je jedna žrtva, iako svi misle da je to jedan super život, to je ipak jedna žrtva, gledala da ja uvek odmaram kad treba, da mi sve bude potaman, i ja sam njoj rekao, vreme da ti, ona je završila je farmaceutski fakultet, vreme da ti kreneš da radiš, to je sada dosta je bilo, kaže, dosta je bilo uživanja, mislim, stvarno smo uživali, lepo živeli, što u Beogradu, što u inostranstvu, vreme da ti kreneš da radiš, vreme je da da se skućimo u Beogradu, i kaže da dete krene u vrtić, i da ne idem ja negde preko, a da da oni ostaju ovde, i a da idem u neki klub koji je, eto kažem, srednjeg nivoa. S druge strane, klubovi ovde u Srbiji su trenutno stvarno vrhunski. Imamo, ja mislim, 4 kluba koji su trenutno 10 u Evropi. To je sigurno. I normalno je da su se oni odlučili za mlađe snage, mlade snage, reprezentativce, eventualno po nekog onog starije, kao što je, na primjer, kao što su braća Pjetlović, koji dalje mogu da isprate taj vrhunski nivo. I ja sad kažem vam, nisam teo da da pošto poto to igram, da bi negde bio šesti, ja da odem pritom negde sam, a da ostavim porodicu ovde. Nisam video više motivni razlog, i tako sam odlučio da je to. Ja, kaži Marko, šta dalje, ajde, kad vrhunski sportista završi karijeru, uvek je pitanje ostati u sportu ili, pričamo kasnije, ti si, imaš i visoko obrazovanje, šta si naumio, šta je sledeći korak u životu? Pa to je dobro pitanje, i to je za sve nas veliko pitanje. Ja kažem da bi neki dobar psiholog mogao da napiše odličnu knjigu o život posle sportske karijere. Šta i kako dalje. Meni su to pričali ranije kad sam bio mlad. Sećam se baš Uroš Ganović, bivši vaterpolista, sećam se tog razgovora, koji mi je rekao, on je sad odličan advokat, i koji mi je rekao, počni od, ja sam imao 25, recimo 6 godina. Počni da razmišljaš sad. Jer kaže, kad te to sačeka u nekom trenutku, kao vidjet ćeš da ćeš, ono kaže, praktično upasti u depresiju, a da toga nisi ni svestan. Jesi ti navikao na jednu pozornicu, navikao si na popularnost, navikao si na lep život, na zaradu koja je objektivno malo ili malo više veća u odnosu na neki neki prosek, i onda je treba se sada prebaciti u jedan život koji praktično žive svi oko tebe, normalno, i tvoji, ne znam, roditelji, drugari, prijatelji i tako, a mi smo navikli na nešto što je ipak jako lepo. Imao sam ponudu, i ta ponuda je bila korektna, stvarno, i lepa, da budem da radim u Partizanu, da budem pomoćni trener Koroli, i da budem, ili da radim sa Banjicom, sa Vojom Čupićem. I dugo sam se razmišljao, onako malo, kaže, bolela je glava letos, jel volim vaterpolo je moj život, ja sam praktično od rođenja na bazenu, i pratim, znam sve šta se dešava, znam sve igrače, znam sve lige. Ali sam iz razloga, prvo, nisam završio trenersku školu, i nisam te odma da u to ulazim, mislim, ja taktiku znam, i znam, ali ajde, to se u principu nauči, nije to nikakav problem, ali sad da ja dam nekom, na primjer, plivački trening, da ja zapravo ne znam zašto se to, ja mogu to poseći da radim, ali školski i teorijski ne znam, i onda to nisam teo, ali ajde, kažem, to se nauči, uveo bi se polako. Druga stvar je, trenerski posao je malo, kaže, danas ste ovde, sutra ste tamo, ono što sam ti rekao, neka moja ideja da se skućim ovde. Da ostaneš u Beogradu. Jeste, tako je. Ja sam, pričali smo ti ja malo pre emisije, ja sam u principu patriota, volim svoj grad, svoju zemlju, i
imao sam ponude da ostanem, da Ferencvaroš me zvao da radim kao trener, Eger me zvao da radim kao trener, ali sam teo da dođem u Srbiju, da moja dete, moja deca odrastaju do tamo gde sam ja odrastao, na onim ulicama, na onim, kažem, bazenima, košarkaškim terenima na kojima sam ja odrastao, i tako sam, tako sam presekao da je trenutno ne ostane, ne uđem u te trenerske vode. Da sam pogrešio ili nisam, pokazat će vreme, možda i u nekom trenutku, mislim, ja sam siguran da ću u nekom trenutku se vratiti na neki način u vaterpolo, za sada kao gledalac, pratim, bio sam baš na utakmici u Novom Sadu, Vojvodina, Sabadelj, gledat ću sad, odem da gledam i Novi Beograd Radnički, pratim šta se dešava, i eto, to je to. Da, možda se uključiš u nekom momentu, ko zna. Ma vidjet ćemo, da, kako život namesti. U svakom slučaju, ostajem uz vaterpolo sigurno, ono što kaže, svim srcem i glavom. Dobro, ali nekako si predodređen na vaterpolo, od ranih dana, vraćate sada na taj period odrastanja, sigurno da ogroman uticaj imao i tvoj otac koji je bio i vaterpolista i poznati sportski radnik, pre svega čovjek koji je posvetio život vaterpolu, bio i višegodišnji generalni sekretar Partizana. Da li on imao presudan uticaj na tu odluku da počneš da se baviš vaterpolom? Njegovo zanimanje da, ali on sam ne. Znači, on je bio stava, radi ono što ti voliš, ono što, znači, nemoj da, ja ću biti srećan ako budeš u vaterpolu, ako ti se to ne sviđa, idi, kaže, svire gitaru, radi šta god, samo da to ima nekog smisla. Znači, nije me tero, ali neki prirodna put je bio, ja sam praktično odrastao, tu su kapice, medalje bile tu po kući, on je odlazio na posao u tom trenutku kad sam ja malo postao svakodnevno, vaterpolo je bila svakodnevna tema, kod nas u kuću su dolazili bivši vaterpolisti, i odrastao sam uz to. Druga stvar, onih 90-ih godina se nije išlo na more kad su sankcije, ja sam praktično prohodao i bio sam na bazenu na Banjici gde on radio non stop, pogotovo preko leta. Da ne kažem da sam bio maskota tamo, stalno sam ulazio u kancelariju, tražio neke kapice, onda tako onako mali sa 3-4 godine išao po bazenu gore dole, jurcao, mislim, svi su me znali od tamo konobare, konobarica u kafiću koji je tad bio na bazenu, do onih flipera koji su tad bili, i onda je normalan sled, je, sam sam rekao, tata, ja hoću, probaj, igrao sam malo tenis sa 5-6 godina tamo na Banjici, baš su bili, kada, tata, meni se ovo ne sviđa, ja hoću na vaterpolo. I onda je siguran, dobro, redu, super, drago mi je, i onda kad se kreće, prvi razred osnovne škole, 1. septembra ideš u školu, 1. septembra uveče na trening od čuvenog Mirka Bosanca, i jel može, eto, i od tad pa narednih, eto, koliko godina. Da, kažu, ne znam, Aleksandra naša draga, imamo i slike, Aleksandra naša draga piše, kaže da si ti si na Banjici proplivao i prohodao. Tako je, jeste, pa kažem, evo, mi, znači, oni su, mene su, dovodili su me u kolicima tamo, bukvalno, znači, te slike, ajde, možda sam i mogao i to da ti donesem, da vidiš to, ta, i tako, to je bila naša druga kuća, mislim, bukvalno, i posle, i sestra kad se rodila, mi smo non stop bili tamo, mislim, i ja sam to voleo, onda sam, sećam se, recimo, eto, 95. Već sam, ajde, krenuo sam da treniram, pa je to bilo čuveno finale, onih pet utakmica sa, Partizan Bečej, ona peta utakmica, pa onda i pre toga ono Partizan Zvezda 92. treće, pa kad je Partizan izgubio, pa to sam ja, pa sam plakao, pa su onda okolo zvezdaši su me čačkali, pa to, ja, pa sam se ja ljutio, pa nisam mogao da gledam te utakmice, pa sam se nervirao, pa to je bilo tako, bilo interesantno. Kad pređemo posle toga, bio si prvak Evrope sa Zvezdom, a plakao si zbog toga što su te čačke i zvezdaši, dobro, o tom potom pričat ćemo o tome. Te 90. lude 90. neko je sport bio onako dobar beg za dečake koji su odrastali u tom periodu. I imaš obavezu, yes. posvećen si sportu. Jeste. Beše baš onako jedno čudno, teško vreme. Jeste, ja kažem, ja sad kad sam roditelj, pa kažem mojim roditeljima, kako ste to uspeli? Mislim, u nekom vremenu sankcija, da, mislim, ajde, ne ulazim u ekonomiju, da danas vam plata leže, sutra nemate, mislim, kako treba izvesti decu na pravi put. Ali je, eto, sreća, stvarno Partizanova vaterpolo škola je uvek imala, čak i u tim teškim vremenima, svoj standard. I uvek je pravila ljude.
tu pre svega postanete čovjeka. Da li ćete postanete igrač ili ne, to mislim, to malo zavisi od talenta, malo od spleta okolnosti i tako, tako da i uvek su ove stvari postavljane na neko svoje mjesto, znalo se kako se ponaša, znalo se kad se dolazi na trening, kako se dolazi, mora svima da se javi. Ma mislim, to su radili autoriteti, i trenerski i funkcionerski, i onda je nas je bio pravi put za moju generaciju, stare i mlađe, da je bilo, mislim, i sad isto doći na Banjicu i trenirati u Partizanu. I to je bilo super. On, pazite, bazen vas umori za dečaka koji ima energiju, mislim, da skače 24 sata, bazen vas umori. Spavanje odmah kući. Pa odmah kući dođem, samo nešto večeram, i znam da i mama i tata kao, uf, super, evo ga, vidi ga, vidi kako se umorio, evo ga u krevetu već. Da. Tako da je, mislim, bio je pravi potez. Pa kažem, evo, čuveni Mirko, evo, Bosanac, on je, nažalost, preminuo, da mu odam priznanje njemu, posle Pera Popović, to su legende Banjice, i oni, kod njih krećete, i uz njih ne možete da ne zavolite to. Stvarno je to tako. Dobro, ti si još i lokalac, tebi je Banjica, bazen, da. Pritom blizu, i tu si imao negde, onako, jasnu vezu. A sve je vodilo ka tome. Sve je vodilo ka tome. I ako kažem opet, niko mene nije presirao da ja, neko moraš, nego ono, kažu jednostavno, to je bio prirodan put. Ja sam od uvek volao sport. I onda, i vaterpolo, kažem, eto, kroz oca, i onda, idemo tu, to je moje, idem tu, pa kako bude. Ja, kaži, Marko, ko je od tih... Kako pamtiš to rano detinjstvo, te početke, ili bilo tu dečaka koji su kasnije postali takođe prvotinci poput tebe u tom periodu kada si ti krenuo da treniraš? S kim si se onako, što se kaže, zbližio od starta treniranja? Ne, bilo je, naravno, mi smo bili dobra generacija, ta generacija 86-7 moja, recimo, mislim moja, tu gde sam, čiji sam ja bio član, recimo, nije izgubila ni jednu utakmicu do seniorske, znači u onoj ligi Srbije Crne Gore sa jakim Jadrnom. Stvarno? Sa jakim Kotorom. Ja sam igrao sam za 85-o i 86-o. 85-o smo tako gubili, pobeđivali, ta 86-o niti jednu, mi smo bili stvarno ekstra talentovana generacija. E sad sa, recimo, Filipom Filipovićem, sa kumom, tako je, mi smo išli zajedno u vrtić. I on je bio grupa ono, godinu dana mlađi od mene, i sretnemo se na bazenu zajedno, sećamo se iz vrtića, i zajedno smo praktično, eto, od tih prvih dana, tih prvih treninga u, što kaže, tom malom bazenu gde učite da plivate, da vam koriguju stil, pa do onih malih lopti, tad se najmlađi igrali sa malom loptom na male golove, tako je tad bilo, do tih prvih treninga, pa do seniorskih dana smo praktično, i on je lokalac, on je tamo u soliteri, ja sam tu malo pored, pa smo onda se nalazili zajedno, išli na treninge, eto, znači, bukvalno smo proveli tih 15 godina u Partizanu svakodnevno non stop. Tu je Voja Čupić, tada Vejzagić, isto smo odlični drugari, i evo, igrali smo sad i na kraju i u Novom Beogradu. On je, nažalost, nešto morao zbog privatnih problema da napusti, ali pa eto, imao i njegov isto poziv da dođem u Partizan, da mu pomognem. To su, eto, ima i, ne znam, Srđan Aksentijević, tako, koji gledaoci, da, ne znam, ko malo više prati, zna o kome se radi. Brat Đorđe Filipovića, s njim sam išao u osnovnu školu, to je ta prilike generacija momaka koja je, ali eto, nabrio sam njih trojicu koji su dogurali do prvog tima, o Fići da ne pričam, kapitan reprezentacije, olimpijski šampion i tako. Da, znamo dokle Fića dogurao. Ja, kaži mi, koji ti trener profilisao tu poziciju u timu, kako se to uopšte radi, kako se to dođi do toga da znaš, nema to kao u fudbalu, idem da treniram kao u fudbalu i kažem, ja sam hoću bude napadač, ja sad kao vidimo, radimo o tome da ja budem napadač. Kako se to u vaterpolu radi, u kom nekom dobu si ti spoznao da ćeš igrati krilo? Pa prate vam razvoj, onda su fizionomiju tela. Ja sam uvek bio, kaže, visok, vižljast, vretenat mišića, plivački tip, i mislim, normalno da nisam bio za centra. Znači, bio sam za, ono što kaže, taj brzo krilo. Onda, kaže, moja glava više, kaže, funkcioniše malo više na odbranjenom nego na napadačkom. Napadači su malo
posebnjaci, malo su svoji, što se kaže. Mm-hmm. Malo, u kom smislu su svoji? Pa ne mogu da kažem u negativnom smislu, malo, da kažem, imaju neki sebičluk. Imaju svoj ego, jedan imaju, mm-hmm. je tako. Ja ga nikad nisam imao na tom nivou da budem strelac, ono što kaže, on ima, insomniju, nego zaboravlja kad je promašio, mm-hmm. Šutnut ćeš 5 puta, toga ne tangira. Recimo, ja nisam takav, ja sam bio super odgovoran i onda je za mene prirodno došlo da igram na toj desnoj strani koja je malo više odbrambena, malo više asistira nego što šutira. Na desnoj, toj nezgodnoj strani igraju desnoruki odbrambeni igrači i levoruki igrači koji su, mislim, naravno napadači za igrača više i tako dalje. Pa bio to Zoran Bratuša, difovac, i on je to krenuo, on je i nas vodio na dif, radio je te otprilike pretpostavke merenja koliko možemo da izrastemo, ko tu može koliko, da, jer to je isto bitno, mislim, ima vaterpolista, naravno, mora da dostignete određenu visinu da bi mogli da igrate vaterpolo na vrhunskom nivou, onda plivački testovi, merenja i tako, da vidi koliko, mislim, kako se nosite sa najvišim naporima. Posle toga već u juniorskim, kod Nebojše Mitrić u juniorskim danima, on je i dan danas u Partizanu i on je definitivno tu prelomio da je to ta desna nezgodna strana i kao takav sam posle ušao u prvi tim. Da, super. Ovo je baš onako poučno da čuju malo i roditelji i dece. Imali smo ovde pre neki dan, snimajući podcast Formula 1, momak koji klinac u stvari, koji trenira u Partizanu vaterpolu i koji mi obećao će biti tu u podcastu jednog dana, tako da eto, super, neka poučno ovo što si ispričao sad. To je nauka, mislim, stvarno jeste. Nije to kao slučajno, ja te bacim u vodu pa ne, se jasno, ti snađi, nego to jasno. Se prati razvoj momaka od najmlađih dana, da se vidi ko uopšte ima fizičke i psihičke karakteristike da može da dođe do vrhunskog nivoa. Da, super. Kaži mi, hoćemo da pređemo na taj moment kada si zaigrao za prvi tim, ili bi mi nešto i pre toga ispričao što ti je važno, ili da pređemo? Eto, ti si sa 17 godina, tako si, tako si je, krenuo da igraš već za prvi tim, i kada već pričamo, eto, u prvom timu, 5 šampionskih titula si osvojio sa Partizanom. Tako je, tako je. Partizan ima odličnu generaciju koja je, čini mi se da, 2001. uzela titulu i 2002. su priključili nas dvojicu, trojicu talentovanih u prvi tim i polako su nam davali šansu. Sećam se i te prve utakmice tog debija u Kotoru, mislim baš protiv Zvezde, to čak mislim da sam recimo prvi, drugi napad dao gol, što je za mene bilo, ja mislio sam da sam kraj sveta, da. I tako je to krenulo i to je dobro bilo. Polako smo, od tada su Vanja, Živko, Nikić, oni su bili za nas iskusni, ako su oni bili mladi momci, i onda smo mi od njih učili kako se ponaša u prvom timu, kako se sprema, mislim, naravno sa Dejanom Udovičićem kao tada trener Partizana, kako se spremaju vrhunske utakmice. Bili smo na finalnom turniru Kupa te 2002. godine, gde smo izgubili od Kotora, i znam da bi to teško palo, odmah sam teo trofej iz Partizana, kao to je to. I onda nam je to bilo, to nam je bilo veliko iskustvo, ipak ima razlike između seniorskog i juniorskog nivoa. Kažem, pogotovo što mi ipak objektivno smo to pobeđivali u juniorskim danima prilično lako. I onda 2003. godine, posle osvajanja juniorskog evropskog zlata, baš sa Nedadom Vasilevskim, koji je skoro bio, sa Koletom, koji je, ne znam, bio tvoj gost, Partizan upada u neke probleme, odlaze najiskusniji i praktično, osim sa Korolijom, Đorđem Filipovićem i Markom Ćukom, kao, opet kažem, iskusnijima sa 22, 3, 4 godine, mi ulazimo u prvi tim i dobijemo veliku ulogu. I od nas niko ništa nije očekivao, došao prvi turnir kvalifikacije za Ligu šampiona, mi izbacimo Barcelonu, koja je bila odličan tim, sa Perezom na centru, sa braćom Perone, sa, mislim, mladim Filjolijem Filjoli. I tako, da ne nabrajam, da. Izbacimo ih i igramo nerešeno sa Vašašom, koji je izgubio produžetke, u kom su igrali tada olimpijski šampioni Kašaš, Madaraš, Varga, ja mislim, jedna strašna ekipa. I onda smo, eto, to prvenstvo smo izgurali
solidno, ono što je bilo objektivno, bila nam jaka liga, bili smo četvrti, ali smo na Banjici smo namučili sve, i Jadran, i Herceg Novog, i Niš, i Kotor, koji mislim da u Nišu Živko Nikić, u Jadranu Vanja Zloković, Gojković, u Kotoru braća Janović i tako, tako da koji su opet, pogotovo u tom trenutku mi ipak imamo 17-18 godina, mi još imamo objektivno 10 kila manje nego što je to treba, što nam to treba da se borimo sa ipak već jakim igračima. Ali dobro smo izgurali tu sezonu, pokazalo se ko može, ko je potencijal, i sledeće sezone se već pojačavamo, cilje titula, dolaze Šefik, dolazi Juga, mi smo godinu dana stariji, iskusniji, mislim, tako eto. To su braća Pjetlović, Rađen i tako. Da, ekipa raste i konstantno se nešto nadgrađuje do nekog konačnog cilja koji je klub imao, to je osvajanje Kupa šampiona. Tako je. Ili imaš neku titulu koja ti nadrža u tom periodu, gde si ti negde onako u svojoj glavi ostavio onako poseban trag, bez obzira što smo shvatili svi s početka da si onako jedan timski igrač koji više uživa u asistenciji nego u tome da se samo ističe? A možda taj prvi trofej, dugo sam čekao prvi trofej sa Partizanom. Imali smo odličnu ekipu i 2005. Izgubili smo tri finala, dva od Jadrana, jedno od Savone u finalu Len Kupa. Izgubili smo, onda je došao Dača sledeće godine, pa smo opet smo, Jadran je bio bolji od nas. Tamo malo ali bolji. Bili su opet iskusni, formirani igrači, mi smo se tek tražili nismo mogli ni pariramo. Uvek nam je za malo izmicalo. I onda 2006. dolazi do ocepljenja i mi uzimamo taj prvi trofej praktično sa Partizanom u seniorskoj konkurenciji ostaje u sećanju, iako nismo imali pravo konkurenta, mi smo sve pobeđivali vrlo lako i čekali smo praktično da liga malo jača, da je što igrali ligu šampiona, hteli smo da igramo jadransku ligu, međutim još u tom trenutku još nije bilo mesta za srpske klubove. U Ligi šampiona smo, eto, 2007. Ta 2007. stvarno bila odlična godina. Došao je Andrija, to je bilo veliko pojačanje iz Jadrana i Herceg Novog, i odlazimo na, igramo, pobeđujemo čak ladno, pogotovo na Banjici, velike ekipe, po Silipu, Brešu, pobeđujemo četvrtfinalu po Silipu u Napolju, što je sa Vanjom, Zlokovićem, Janovićem, italijanskim prestivcima, legendarnim, što je praktično bilo, mislim, ja ne znam da li ih je rekao, mogu da ih pobedi. Svi znaju koliko je teško pobediti u Napolju. Da, pobeđujemo u Beogradu ih, pobeđujemo šest razlike, mislim, pred punom Banjicom, to stvarno je bilo neverovatan uspeh, i igramo polufinale sa Jugom, gde vodimo, mislim, celu utakmicu vodimo dva razlike na minutu do kraja i primamo dva gola. To je ta mladost. Neiskustvo. To je to, da. Mi smo sami sebe verovatno pobedili, već smo se videli u finalu i gubimo na peterce. Ta utakmica mi je tako teško pala da posle to, mislim, osvojili smo bronzu na tom Final Fouru u Milanu, ali smo igrali odlično vaterpolo i malo smo uveli neke novine. Deni to dobro osmislio, malo recimo nestandardan igrač više. Svi su igrali, ako jedno krilo uđe, drugo izađe. E, to je malo pojasnije. Jeste, tako je. Ako jedno krilo uđe, drugo izađe, a mi smo recimo uvlačili oba krila unutra. I onda tražili recimo Pjetlovića koji igra stativu fenomenalno. I to u početku niko nima rešenje. Te cele godine ja ne znam koliko smo golova dali na taj šablon. I jako smo se lepo družili. Mi smo imali, odlazili smo nadu na Šark, čime je bilo malo lepo vreme, i nedelja, na primjer, igramo odbojku, onda naručimo neki roštilj, posle utakmice obavezno... Cijela ekipa, da, svi. Onda posle utakmice obavezno, posle utakmice Liga šampiona, obavezno svi negde na piće. Mislim, to je još uve Šefi kad je došao, Šefik i Juga kad su došli, znači posle utakmice Liga šampiona moraš da dođeš na piće. Šta ćeš posle da radiš? Možda ostaneš do 5 ujutru, možeš u 10 uveče na spavanje, ali jedno piće, da, i tu smo gradili neku hemiju, neku homogenu ekipu, i zato smo igrali dobro, stvarno, držali smo tu neku atmosferu. Ajde, posle smo to 2006-2007 svi bili generacija i bilo je jako lepo, i onda šteta, zato recimo, rekao je bio
jak, on je, sumnjam da bi ga pobedili, ali mislim, što kaže, nikad se ne zna, žao mi zbog tog finala 2007. jer mislim da smo ga zaslužili, ako jug bio odličan, bio, mislim, stvarno smo bili jaki kao zemlja, godinu pre toga su osvojili ovaj Ligu šampiona. Tako je to, onda dolazi 2008. godina, dolazi nam Živko, kao veliko pojačanje, i sad kao eto, prošle godine smo za malo nam izmakli finale, sad je došao Živko, sad idemo da osvojimo. Ta godina je bila, bila nekako čudna, ali stvarno su nam falile utakmice. Onda igrali smo domaću ligu gde nismo imali pravo konkurenta, a onda u Ligi šampiona do četvrt finala mi pobedimo sve, a onda između grupe i četvrt finala recimo bude mesec i po pauze i mi padnemo u formi. Onda smo tražili, recimo kroz sparinge smo tražili, putovali smo, ne znam, Motinu, Barcelonu, da tamo, tražili smo neki, na neki način da nadoknadimo taj nedostatak. Klub je pokušao i sve snage da igra, da uđe u Jadransku ligu, ali nisu nam davali i tu smo padali. Izgubili smo 2008. od Mladosti, od koje smo dosta bili bolji u četvrtfinalu. Tako je to, 2009. možda i najjača ekipa, ja ne znam, da kažem, a mislim da je najjača u istoriji Partizana. Znači, praktično na sve ovo što je bio Fića, Andrija, Stefan Mitrović, pa ova reprezentacija koja je manje više osvojila zlatnu medalju. Tako je, pojačani sa Vladom Jasinovićem, Jugom Vasovićem, mislim, nevjerovatno, i Amerikancem Belijem koji dolazi kao olimpijski vicešampion, i opet gubimo od Juga u četvrtfinalu, a prolazimo glat grupu. Ja ne znam da nam je neko prišao na pet razlike, ali bukvalno, na prvu utakmicu sećam se, dobijamo Marseille u Beogradu, ja ne znam, 22-2, nešto neverovatno. I gubimo od Juga u četvrtfinalu, a cilj je da se osvoji Liga šampiona. I onda 2010. Dolazi se na ideju, pošto u redu ne možemo da igramo Jadransku ligu, ajde da igramo sa Mađarima Interligu. Oni hoće da igraju sa nama, mi Partizan Vojvodina, najboljih mađarskih 6 ekipa, igramo Interligu. I to nam je odlično bilo, odlične utakmice tu, ne znam, Vašaš, BVŠC, Honved, i tu se dižemo. Dolazi, Dejan podnosi ostavku 2009. Sa mesta selektora, dolazi Igor i Igor unosi neki novi šarm. Sa mesta trenera Partizana. Tako je, da. Ne znam, možda sam se pogrešno izrazio. Sa mesta trenera, da. Da, sa mesta selektora. Ne, sa mesta trenera Partizana, a mislim, ostaje selektor. Ostaje selektor. Tako je. A Igor dolazi u Partizan i, kažem, on unosi pogotovo jedan način odbrane koji je još forsirao Nikola Stamenić, gde je pokretljivo gore, dole, tačno se zna ko šta brani u tom trenutku, i Igor je ima onako komunikativan, imaju dobru komunikaciju s igračima, i mi smo opet smo igrali, stvarno cele godine smo igrali neverovatno. Dolazimo na Final Four u Napulj i mislim vodimo 4-0 protiv Reka i izgubimo utakmicu. Evo sad da me pitaš kako i zašto, eto, izgubismo tu utakmicu. Još sećam se, dolazi ono iz Beograda, ne znam, 2-3 autobusa navijača, staju iza klupe Reka, grme im nad glavom, mislim, praktično mi kao domaći teren. I krenuli smo furiozno i stali smo. Eto, to su te neke dečje bolesti koje očigledno moraju da se prođu, koja ta moja generacija prolazila dok nije došla do ovoga, do čega je tako. A trajalo je to? Pa mora. Trajalo, a nije tebe dočekalo? Pa dobro, mislim, eto, tako je to, da. Stice okolnosti, jest, ali u principu to su, takve utakmice očigledno moraju da se prođu. I, mislim, ja, mi posle te utakmice, on kaže, ko na sahranu. Mislim, no. Igrali smo nešto za treće mjesto sa Jugom, mislim, pobedili smo, ali to više nikog nije ni zanimalo. Mi smo otišli tamo da osvojimo. Tako, ajde, bilo interesantno, ono što smo ti ja možda pričali pre početka emisije, ajde, hoću da kažem te neke stvari što su van vaterpola, recimo. Da, pa je dobro, recimo, eto, to druženje što smo, vodili smo računa da uvek bude puno druženja. Pa recimo, onda Igor uveo da idemo, on je volio recimo rock, onda je, ajde idemo sad, ja vas vodim na rock, evo, ne znam, moji drugari sviraju negde na Banom Brdu neki pub, idemo svi, ajde idemo, super, odlično. Onda smo bili, otišli smo na turnir kupa u Kikindu, on je tek postao trener i on nama kaže, igra se, znači, ne znam, petak večer, subota ujutru uveče, a subota recimo u 10 ujutru, i on kaže, uveče pobedimo utakmicu, on kaže, imate slobodno, dođite kad god hoćete u hotel.
u stvari poželjno je da dođete što kasnije. I mi, naravno, to ne odbijamo i dođemo u 5-6 ujutru hotel sad, ne pošto se probodimo, treba da igramo utakmicu. I sad igramo sa, ja mislim, Kikindom, od koje smo bolji 20 razlike, mi poluvreme nerešeno. Mi ne možemo da plivamo. I na kraju i to je i sad ovaj kondicion trener je čuveni Paja. Paja, da. Da, tako je, Paja i Paja koji je uvek kaže odgovoran i zabrinut i on ovako kad nas je video još pre utakmice kaže Boga mi ćemo ovo da izgubimo. I na kraju nekako i sećam se Živko i ja se gledamo na pola druge četvrtine, Gabriel možeš Boga mi teško. Ne znam, žile. Ti, kaže, ja ne mogu nikako, aj ti si mlađi, aj ti bar malo povuci, ja dobro, ajde. Sećam se, ono, to bilo rađen, ide u kontru, sam, 1-0, staje na 5 metara, više nima, šutira 2 metra preko gola, cela klupa umira od smeha, pobedili smo mi nekako tu utakmicu, pobedimo i uveče ovaj, utakmicu, i mislim, na taj način, ajde, i to je u krajnjem slučaju malo građena atmosfera i malo da napravimo od neke utakmice da nam bude teško. Jel da smo otišli u hotelu 10-11, da smo morali da spavamo, mi bi tu utakmicu sutra pobedili. Bravo, ima i toga, psihologije. Malo psihologije, jeste, tako da. A pritom i gradili ste atmosferu koja se oslikava i na sve ono što se u budućnosti dešavalo sa srpskom reprezentacijom. Tako je. Jer vi ste eto i uz pomoć trenera gradili ste i sami kroz to vaše druženje i inicijative, ta pića posle utakmice i nekako ste se zbližavali s godinama i postajali kompaktni kao celina, što je zaista super. Jeste, jeste. Imali smo mislim sreće da odrastamo uz prvo starije koji su Juga, Šefik, Dača, koji su to nama doneli. Recimo Dača je koji je tad dolazi kao svetski šampion, dolazi, zove nas, ajmo idemo vama, ajmo idemo tamo, ajmo nama bilo, on tad bio oženjen sa Natašom, ajde mi nama bio, izlaziš u grad sa njim i Natašom, mislim, nama to bilo ono, ideš, kako se zove, u Hollywood, mislim, to nam je, oni su nam donosili te neke stvari koje su oni uzimali iz prethodnih generacija, to se praktično ide s koleno na koleno, mislim, ja znam kad mi je još, mislim, tata mi je pričao, oni su sedeli, recimo, su on kaže imali su isto običaj subota ujutru se završi trening svi u Šumatovac, čuveni Šumatovac. Da. Znači nije uopšte poenta, mislim ne pričamo o pijanstvu i pijenju, o druženju. Znači ne mora da se ne mora tu da se pije nikad. Možeš piješ i vodu, družiš se. Da ćeš pojedeš 10 ćevapa ili 100 ćevapa ili ćeš mislim ali bitno je u druženju da praktično da ne ostanemo samo kolege nego da budemo drugari i prijatelji, da se upoznamo šta se kome dešava u životu. Mislim kako, ne znam, kome deca, devojka, žena, ti nju nerviraš, ona tebe nervira, roditelji, škola, trener. Da, mislim, poveravali ste s jednim drugim. Tako je, tako. I na taj način smo gradili neku atmosferu. To je, i, kažem, mislim, u gradu se znalo za nas, ono što se kaže, ali u pozitivnom smislu. Mi nikada ni jedan problem nismo napravili, ali smo uvek bili, rado čekani gosti. Da, to je živa istina. To sam rekao i Žile Tugociću, to je jedan moment na koji mora da bude ponosan. Ajmo da zaključimo ovu priču o Partizanu. Celu tu priču si prošao, ali nisi bio deo tima koji je osvojio titulu prvaka Evrope. Tu krunu nisi pokupio ti zajedno sa igračima. Doživio si tu nešto kasnije, ali u taboru najvećeg rivala. Jeste, eto, došla je ta 2011. godina, znači posle toga Napulja. I ajde, što kaže, bio je to, znali smo svi da je to bio poslednji pokušaj, jer već se ušlo u finansijske probleme, da bude poslednji pokušaj Partizana da vrati krunu posle 35 godina. Imali smo odličnu ekipu, ali atmosfera nije bila dobra. Bili smo ljuti jedni na druge zbog prethodne godine i mislim i mi na Igora, Igor na nas i tako sve to kašljucalo dobar deo sezone. Sve do negde marta, aprila meseca dok nam nije kliknulo da ajmo sad imamo sad šansu, imamo još mesec, dva dana da se skupimo, da treniramo da, i da probamo da osvojimo. Mislim, rekao bi još jači nego prošle godine, ali mislim, nije ne pobedio, ajde da probamo. E sad, nažalost, desilo se samo to što se desilo. Neću da se vraćam na negativne stvari. Okay, da, jednostavno, nismo napravili dogovor. Ajde da kažem da su se kola slomila na meni s jedne strane mislim da bio mislim, ajde nekorektan potez iz razloga što sam ja stvarno kaže, Partizanovo dete
Znači, ako je neko trebao da bude tamo, to sam trebao da budem ja. Mislim, ja sam stvarno živao za taj klub ceo život. I volim ga i dan danas, naravno. Nisam nikada nekim svojim ponašanjem dao razlog da me skinu. S druge strane, to je, on kaže, cilj ne bira sredstvo. U tom trenutku mi igrači smo kao krenuli u neki štrajk, ne znam, jako ja nisam bio za to, ali niko ne čeka ispred bazena sa koferom para, pa kao sad ćemo mi da štrajkujemo, pa aha, sad ćemo oni da donesu. Ali su se kola slomila, nažalost, na meni, i kako se, to je malo psihološki bio potez, kako se to desilo, tako je ekipa smirila, nije se, možda ja budem sledeći, bolje ne. I ekipa je na kraju stvarno su odigrali, momci do kraja odlično, su pobeđivali, mislim, ladno i Jugu, Dubrovniku, i tu već nisam igrao tih, znači, zadnjih mjesec i po dana, Jugu, Dubrovniku, Budvi i Final Four, mislim, i finale protiv Proreka, 4 razlike, mislim, u sredi ima, stvarno, i svaka čast, baš mi je drago da Partizan bude šampion, posle 35 godina, 7. kruna, toliko čekana, toliko pričana, sad me neko pita, si osvojio ili nisi osvojio? A ja kažem, pa nek tačno bude, kažem, učestvovao sam u osvajanju. Da. Nek bude to tačna rečenica. Pa tako je, bio sam do maja meseca. Final Four, ja sam bio, recimo, skoro do početka iz sredine maja, nije ni bitno, krajem slučaju, u Final Four bio junu, tako da praktično, zadnjih mesec i po dan nisam bio tu. Hoćemo, ajmo da čujemo prvo pitanje da razbijemo pre nego što krenemo sa Zvezdom. Veliki pozdrav za sve u studiju, naročito za mog bivšeg saigrača Avru. Evo, Avru, moram ovako da ti postavim pitanje, pošto nikako da popijemo tu kafu za koju se dogovaramo već duže vremena, ali bit će prilike, naravno. Pre pitanja bih samo hteo da kažem da mi zaista bilo zadovoljstvo da igram sa tobom i da si zaista primer jednog pravog profesionalca i da me oduševilo i kako si zadržao jedan izuzetno visok nivo igre do svoje poslednje utakmice. Mislim da treba stvarno da budeš primer svima nama mlađima. Što se tiče pitanja, moje pitanje za tebe, pošto si ti poznat po tome da si bio igrač izuzetnih odbrambenih sposobnosti, mene zanima koji igrač koji igra na pozicijama 4 i 5 ti je bio kroz tvoju karijeru najteži za čuvanje i zašto, ako možeš da kažeš. I još jedno pitanje, da li imaš neku novu seriju da mi preporučiš za gledanje, pošto znam da si ti ekspert za to. Veliki pozdrav za sve. Veliki pozdrav za Draška Gogova, bit će on ovoj užarenoj stolici, rekao sam mu bit će danas sigurno tako je. Da se susretnemo. Evo, pozdravim ja Draška, ovog mog velikog drugara, i evo, javno obećavam da prvom prilikom pijemo kafu, znam zbog čega sam bio zauzet pre podne, pa nisam mogao, ima puno obaveza sad, bez obzira što ne radim, još uvijek, mislim, i ne igram više vaterpola, ali evo, ako bude u subotu, ako bude, znam da je nešto bolestno, ako bude ozdravio, vidimo se na utakmici, posle utakmice, ako ne, prvom prilikom pijemo kafu. Draško, mislim, isto sve hvale za momka, ja ga znam, on je, kaže, kad sam ja bio stari u Partizanu, kad sam tad, eto, bio prvotimac, on je bio junior, posle on igrao kao prvotimac Partizana, ja u Zvezdi, tako smo se čuvali, a smo u poslednju godinu imao priliku da igramo zajedno, i jedan veliki borac, jedan veliki pobednik, i želim mu da pre svega ove godine osvoji sve trofeje sa Novim Beogradom na šlag na tortu, naravno Liga šampiona, onaj Final Eight u Beogradu, što nas čeka na leto, i da osvoji medalju sa reprezentacijom, jer mislim da to svakako zaslužuje, da ima potencijala. Što se tiče čuvanja, u početnim danima svakako Šapić, mislim, jednostavno, tad smo igrali Partizan Savona, nisam znao. Znao sam da ako mu priđem suviše blizu, da sam u problemu, okrenut će me. Ako opet ga ostavim daleko, daće mi go. Mislim, bilo mi je onako baš enigma, onda sam malo gledao snimke, malo sam analizirao, pa gde šta kako, pa gde mogu da ga pustim, pa kako, pa njegov ulazak kao drugi centar je bio popriča problem. I tako, do duše ja sam imao sam još, kao što kaže, još tih manjak kila, manjak mišića da se generalno rvem sa njima, ali mislim, ne kažem ništa da ništa što već drugi nisu rekli, da je to jedan od najboljih napadača na svetu, a posle svakako Andrija, kad je on igrao u Solnoku, ja u Egeru, mislim,
sa nekim igračima, otprilike ja ih delim na ovi što dobro šutiraju i ovi što imaju proplivavanje. Pa ovi što dobro šutiraju, onda ih možete da uđete u klinč sa njima. Ovi koji su dobri u duelu, koji mogu da vas ono, okrenu, da vas proplivaju, na primjer, ne znam, Stefan Mitrović, onda njega malo idete na distanci. Pa mislim, on ima odlično šut isto, ali ajde, kaže, proplivavanje mu je opasnije, ili Strahinje, ili tako. Ove, ali Andrija ima sve. I onda opet je bilo kako ću sad s njim, šta da radim. Mm-hmm. Znači opet da moram da uđem u klinč, a opet ne smem baš ni previše da se zalećem. Eto, to je, to je to. Nikola Janović isto je bio, sa njim su bili dueli, to znam da sam posle tih utakmica izlazio, umoran, sve me bolelo. A Draško preporučujemo, ja sam veliki fan ove španske kinematografije, skoro sam gledao Inocente nedužan, seriju odlična je. Ovi sad su mi rekli, ja još nisam gledao Sek i NRS ili Znam ko si, eto to kažu da je isto odlična serija, pa eto preporučujemo te dve da pogledam. Da, zanimljivo, dobro. Dobro preporuku iz ostale. Tako je. Hoćemo na Zvezdu? Možemo. Ajde, ćeš da mi pričaš kako su drugari doživjeli taj prelazak u Crvenu Zvezdu? Hoću, teško. Teško, a? Pa dobro, moje, obično u svakom društvu su zvezdaši u manje više, u većini. Tako je. A kod mene u školi, moje školsko društvo manje više su svi bili partizanovci, tako se potrefilo. Ili smo ih tako nas dvojica, trojica nagovorili kad još nisu znali koga da izaberu. I onda smo još mi imali smo kulturu odlazaka na partizanove, fudbalske, košarkaške utakmice, ali mislim, ono, kaže, kao simpatizeri kluba, i to smo voljeli, to nam je bio događaj, to nam je bila razonoda, i sada posle svetskog prvenstva za vreme svetskog prvenstva u Šangaju ja se dogovorim sa Zvezdom, još to nikom ne javim, to izađe u novinama, zove me venčani kum drugari škole i kaže, pa mislim, je li ovo istina ili mislim, se šališ? Ja kažem, istina. Pa kako, pa od svih klubova na svetu ti baš u Zvezdu, pa ti to namjerno radiš. Pa tako, pa bilo je, dolazio sam, onda sam dolazio u taj kafić gde smo mi sedeli, pa bio je jedan momak, mislim, nije taj ni da mi se javi. Ja znam da je Avra dobar momak, da je to sportista, da je to profesionalista, ja to ne mogu da pređem preko toga. I dugo su me čačkali, ali to mi je bio najbolji potez u karijeri. Sigurno, i to su mi tri najlepše klubske godine u karijeri. Eto. Neverovatno, da. Mislim, neverovatno, i toliko ću lepo da pamtim to da, mislim, ja ne znam, ne znam kojim rečima da opišem taj period od tri godine, da li može lepše. Uh-huh. Došao sam u ekipu koja se tek formirala. Dejan je postao trener te godine. Zvao me, Dejana znam kad sam ulazio u reprezentaciju, uvek je, kaže, bio super prema meni i želeo sam da radim sa njim. Sećam se prvog treninga kad mi je rekao, mali, ovde si nadrljao da znaš, ovde se muški radi. E, ja kažem, Dejan je super, baš mi to treba, ne iz razloga, zato što sam... kažem, u Partizanu mi smo uvek imali odličnu ekipu sa praktično puno reprezentativaca, ja nisam nikad bio nosioc igre, bio sam jedan od šrafova, sad je vreme, imao sam već 26 godina, hoću da budem nosioc igre, hoću da kod mene bude lopta, hoću da ja igram 3 četvrtine, 4 četvrtine, da ja odlučujem još kaže, da ćemo da pobedimo ili izgubimo, i to mi je super odgovaralo, bio tu još Juga i Gojko od starijih i još tu nekoliko maka, što sam pomenuo, Aksentijević i Vošević, Kljajević, tako i bili su mladi, što su, mislim, sad više nisu mladi, ali su tad bili i pokazivali su velike potencije. Dobro, jesu, mislim, mladi su, naravno, ali ne... Igrački nisu mladi. Da, ne igrački, tako je, sad su, što kažu, u najboljim godinama. Da. Braća Rašović, Sava, i imali smo, i igrali smo stvarno, igrali smo dobro te prve godine, mislim, taj kvalitet ekipe smo igrali odlično, došli smo do četvrtfinala Evrokupa, igrali sa Posilipom u Beogradu, čak smo vodili na kraju, nešto nerešeno, izbacili smo Vojvodinu u polufinalu i Kupa i prvenstva koja bi objektivno bila bolje od nas. I prvi put i sa Partizanom igrali u finalu prvu utakmicu na produžetke, drugu izgubili neki god 2-3 sekunde pred kraj. Egal je bilo sve. Egal, da. Prvi put je neko igrao sa Partizanom da ni izgubi u regularnom delu od samostaljenja Srbije, znači od 2006. do 2012. I
I ono što ovaj, ono što opet potencijalno, to je ta atmosfera. Sad smo Juga, Gojko i ja gradili atmosferu, pokazivali ovaj klincima kako to, kako to treba, pa smo ovaj kažu zvali, ajmo idemo sad na kafu, ajmo ovaj, pa onda Juga, pošto Juga zna sve po Beogradu, ajmo sad idemo ovde, idemo sad onda, ajmo znamo ovog druga, ovog prijatelja, pa onda njima bilo, mislim, ajmo sad sedimo i dolazi Paspet, pa dolazi Paspet, pa mi sedimo sa Paspet, pa nam Paspet dolazi, donosi ovaj picu od Bucka, da jedemo i pijemo pivo sa njim, pa mislim, to je za nas bilo neverovatno. Ovaj, pa onda i ako ajmo idemo sad, idemo na malo na ovu utakmicu, gledamo sad, ne sad samo jedan, mislim, kaže, ovaj, ajmo sad, dobili smo od kluba, idemo karte, idemo na košarku Zvezda, pa idemo na košarku Zvezda, naravno, mislim, ovaj, idemo, ajmo idemo svi na košarku Zvezda, ali pre košarke idemo svi da se nađemo. Ovaj, i tako smo, i Dejan je uneo ovaj, tu svoj šmek, možemo, na tome ćemo i kasnije, koji praktično njegov, to je bio njegov pečat i to je njegova sigurno najbolja karakteristika, mislim, pored trenerskog znanja, a to je da je on sa nama bio, mislim, da li je drugar prejaka reč, ali je ovaj, on je znao sa nama da popije kafu, da popije i pivo, ali kad se radi trening, da imamo svakodnevnu komunikaciju, da ne bude ona distanca ovaj, trener-igrač, gde smo ono, kaže, praktično strogo poslovan odnos, nego smo imali jedan bliži odnos, ali kad se radi, tu se radi muški i to nikom nije napalo napad da nešto prevrne očima, da bude, ajde Dejane, najmajke ti pusti nas ili pusti nas rani, ili ne možemo primati ovoliko, nego se radilo se stvarno, ovaj, sećam se, imali smo ponedeljkom uveče, to neki pojački trening na Košutnjaku, to ovaj, znam kad se probudim u ponedeljak, da mi već nije dobro. Znaš šta te čeka? Znam šta me čeka, ba da. Ovaj, i tako je to, ali i izgurali smo sezonu odlično. Posle toga ovaj leto nije se još uvijek znalo ovaj, šta će da bude. Ovaj, sve se nešto čekalo. Ja i ovaj, ponudu Marseja i sećam se, sedim na moru. I ovaj, mail od Marseja, ajde da treba da odgovorim u narednih par dana da li prihvatam ugovor ili ne. Zatvaram kompjuter, ovaj, zvoni mi telefon Viktor Jelenić, predsednik, i kaže, Avro, je bi ostao? Ajde, bi, naravno, šta je priča, ovaj, dolaze, ne znam, Andrija, Šefik, Rađen, Duško, pravimo ekipu, ono, kaže, idemo na osvajanje titule, idemo da skinemo Partizan, prvi put posle 2006. Računi da smo se dogovorili. I eto, to je ono, ovaj, kažem, minuti su ovaj, odlučivali, da. Za malo da staviš paraf. Za malo da odem u Marsej, da, i debelo bi zaželio. I kreće ta čuvena, eto, mislim 2012-13. sezona. Tako je, da. Vapenski isto, da njega ne zaboravim. Da, Boris, da. Boris, da. Da, tako je. Sa Borisom se jako volio da igram. Boris, tamo smo bili onako ono što treba. On je bio odličan napadač, levoruki igrač. Ovaj, dopunjavali smo se, ja sam u odbrani, ono, kažem, radio posao koji on radi u napadu, a ja sam njemu dopunjavao u napadu, on meni u odbrani i super smo funkcionisali. Zajedno sa Viktorom Rašovićem, naravno. I kreće ovaj, sezona. Čekamo neke opet finansijski problemi, nažalost, čekamo šta ćemo. Ovaj, imamo kup, ovaj, pobeđujemo Partizan na tašu, prepun taš, pobeđujemo Partizan prvi put, eto, posle 20 godina Zvezda pobeđuje Partizan i stvara se, Zvezda je bila u problemu u svim sportovima, generalno, mislim, ne kažem u problemu, ali Partizan je ovaj, bio taj koji je dominirao i u košarci, i u fudbalu, i taj vaterpolo je izazvao neki oduševljenje kod navijača, pogotovo što je vaterpolo smatran za Partizanov sport. I mi smo imali strahovitu podršku. Nevjerojatno, znači koje god utakmice da smo igrali, da gotovo su bili navijači, to je bila atmosfera i kući smo bili stvarno nepobedivi, daju vam snagu da jednostavno ne možete da izgubite. I dolazi čuveno Final Four kupa, odnosno finale kupa sa Partizanom, što kažem da je to možda posle te 92. treće možda i najbolja utakmica, najbolje što se desilo srpskom vaterpolu, pa zajedno sa onim finalem protiv Radničkog, dana je današnjeg, naravno čekamo sad ovu sezonu koja će da bude sigurno fenomenalna. Ta utakmica da sa jedne strane su navijači Partizana, s druge navijači Zvezde, pa to grmi na sve strane, pa preko puta montažne tribine, pa to nije moglo da se uđe, pa sećam se mi prolazimo kako ide predstavljanje, pa prolazimo pored navijača Partizana, pa nam oni pevaju ono, nekada ste bili grobari, da. I moj kum među njima. I kum, i kum venčani kum, tako je. I kaže, kako se zove, i ništa, mi pobeđujemo tu utakmicu, stvarno. Ja igrao sam dobro, pa tako se potrefio, dao tri gola.
i odlazim posle toga u taj kafić i gde smo mi inače, da se inače nalazimo i, i on kaže, kume, nisi mogao goru stvar da mi uredi. Ja sam da vidio da daš tri gola, ali da izgubite, kao, a vi pobedite. Sjajno. Tako je. Eto, i onda, onda smo posle išli u grad, tamo slavili, bili navijači, bilo super, bilo velika. Jedan trofej za Zvezdu posle dugo vremena, neki bitni trofej za generalnog sportskog društva Zvezda, no. I ja sam bio srećan. Praktično, ajde da kažemo, je najznačajniji kup do sad za mene. Sa Partizanom smo mi pobeđivali, ali u principu... Očekivano, tako. Da. Ovo je došlo kao proizvod nekog i rada i... Jeste. Ma u jednoj stvarno... Pobedio si neko ko je gigant. Gigant, tako je. Pa, mislim, Partizan bio odličan. Stefan Mitrović, Ćuk, Soro, mislim da sad nekog ne... Gajo Subotić za nekog, Manda, Dedović, da nekog ne zaboravim ekipa, mislim, boli glava. I još na Banjici, mislim, na Banjici se pobedi, to je muka. I eto, to je bilo. I onda taj neki sastanak, momci, ne znamo da će biti para, slobodni ste ako hoćete. I mi ostajemo tamo u sali i Andrija kaže, ma šta smo slobodni, ostajemo, kakav, ne idemo nigde, bude para, ne bude para, mi igramo, došli smo ovde, idemo da osvojimo titulu. Kakav. I mi ostajemo, uopšte, bude para, bude, ne bude, šta sad. Biće neki drugi dan. Tako je. Neki drugi put. I dolazi, rešava se to posle u toku marta, aprila meseca. Idemo mi dalje, dolazi do čuveno finale, onih pet utakmica sa Radničkim. Još ono prvu utakmicu, Vanja i ja nešto poslednji napad u nekom klinču, ja ne igram drugu utakmicu, on ne igra dve utakmice suspendovane, obojica s pravom za mene. Pa gubimo u Kragujevcu, pa dobijemo u Beogradu, pa gubimo u Kragujevcu. I dolazi ta peta utakmica, znači 20, posle 20 godina Zvezda da uzme titulu, dolazimo na tašu gori. Znači, ne može se priđe bazenu. On udara svi po ramenu, gotovo, kao on, mi smo već osvojili, to je najgore. Pritom Radnički je u tom trenutku bolji ekip od nas, objektivno. Bolji ekip od nas, sa Fićom, sa Vanjom, sa Zlokovićem, Burićem, Ćirom, a mislim ekipa jaka ko zemlja. Mm. Malo im je trebalo vremena da kliknu. Mm. Ali Slavko isto bio tamo. Gak, tako je. Ma mislim, Radić na golu, ma mislim, jaki ko zemlja. Znači, trebalo im vremena, malo se ukače i ukačili su se, pobedili su četvrtu utakmicu u Kragovicu lagano. Duvali su 5-6 razlike. Sad treba ih pobediti, a svi čekaju. I dolazimo u onu salu za sastanke i tu, kaže, ti su momenti koji mi ostaju u sećanju. Uvek to je taj Dejanov šmek i on dolazi, ulazi, sad nismo mi došli tu da ratujemo, mi smo pozelenali i on dolazi, kad smo sve ono videli, sve ono dolazi ovako, gleda na smese, pa ja pa ne bi bio sad u koži, i počne se smeje i tu razbija ono led i mi počnemo se smejemo i kao ajde šta ste se uplašili, ovo mi danas dobijemo, ko može nas pobedi, ovde ste normalni, šta vam, ajde, toliko ste radili trenili cele godine, znači igramo to i to, jel dogovoram, ajde sad, ono, kažu, napolje i da pobedimo. I, mislim, vodimo 8-7, aj to svi znaju, on je rađen u kono je, aj ne znam, on je dao stvarno go iz, mislim, ne sa Tašmajdana, nego sa Karaburme, mislim, nevjerovatno, ono skakanje Andrino, po njemu to, to ste upamćeno zauvek, kao svemu titulu, a to posle, imamo kao, odlazimo u Skadarliju na neko slavlje, kao samo, mislim, samo kao sponsor, samo kao malo tu ručak svet, pa to traje, ne znam, kaže, celu noć, i pa je, vidi, imamo i Final Four u Beogradu, mislim, ok, jeste jug, najjači jug ikada, ali možemo mi to da pobedimo, igramo u Beogradu, znaš, i aj dobro, polako, prvo Barceloneta, i igramo polufinale sa Barcelonetom, puna Banjica, znači jedno 4-5 hiljada delija, pobeđujemo Barcelonetu koja je sledeća, ta ekipa je sledeća sezona osvojila Ligu šampiona, pobeđujem ih. Evo kažem, glat, bila teška utakmica i dolazi finale sa Jugom, Jug se mučio sa Partizanom u polufinalu, čak mogao Partizan i čak je bio bolji, treba da pobedi i dolazi do finale sa Jugom i sećam se mi u tunelu, upravo opet Dejan, dolazi sastanak, ono, gleda nas, sad smo mi već puni samopouzdanja, sad smo mi došli tu u rat, što se kaže, sa nožem u zubima. I kaže, momci, šta god danas su radili, izgubili 10 razlike, 15 razlike, vi ste za mene carevi. Ajde, dođite se zagrlimo. I mi se svi zagrlimo. Kaže, da. To je to. To su ti momenti koji, mislim, kaže, to je ta mala razlika. To je možda 8-7 za nas, umesto 8-7 za njih. Mislim, tako, baš tako, da.
i ovaj Denisov Urlik, mi sad čekamo ovaj u tunelu da izađemo na predstavljanje. Ona kao čuvena himna, mislim čuvena himna Lige šampiona koja vas sve već ježi i pre toga i Denis koji urla. Znači oni sve snaga, ajmo idemo, ali znači ovi iz juga, mislim šta, šta god da su prošli toga su radili, nije im baš bilo sve jedno. I mi smo tu, kažem, mi smo došli tu utakmicu, ćemo da pobedimo, ćemo da umremo i pobedi smo. Stvarno bila utakmica neverovatna, još je jug, mislim to je ekipa koja je sastavljena od reprezentativaca Hrvatske, tako koji su dominantno osvojili olimpijadu. Lekom Ivovićem. Leka Ivović, mislim, kažem, životinja jedna, Toni Azevedo, najbolji Amerikanac, američki vaterpolo igrač u istoriji, ovaj, jedna strašna ekipa, mislim, bijač na golu koji je, ovaj, evo sad, mislim u tri najbolje golmana već nekoliko godina na svetu, olimpijski šampioni Dobut, Bošković, Joković, da. Nikola Janović, mislim da, kaže, Nikola Janović. Znači, kaže, ovaj, Bušlje na beku, Macan isto reprezentativac, ma mislim jedna ekipa neverovatna, ja, mislim i dan danas ne znam, ja sam tu utakmicu posle toga preživljavao još, ja sam je sanjao još 7 dana, sam ono, kaže, preživljavao mislim, u glavi kako je to bilo, stvarno je bilo ovaj, bilo neverovatno, jer sam za, recimo, vodili smo 7-6. Ja znam gde šutira Miho Bošković sa igračem više i znam šta radi i godinom isto radi i ja opet pomirim ruku i on mi tako ubliži ugao. Ja sam toliko bio ljut na sebe. Znači da sam mogao, ne znam, samo ono, a mislim, popizdao sam. Izvinu gledalci. I onda odlazim u sledeći napad. Hvala Dobudu što se povukao. Hvala Rađenu koji me je video i eto, damo go, posle smo se branili. Ma mislim, pa posle ovaj šutira Leka, šutira metar pored gola i gotovo ostaje 15 sekundi do kraja, sudija svira korner. Ja rekao, ako sad primimo go, no, ja ne znam, opet ono što kaže, nemoguće, ne možemo da primimo go. I Nikola Janović, on traži faul, Andrija ne dopliva, mislim, doleće, bukvalno uzima loptu, sudije znaju da su pogrešili za korner, ne sviraju faul koji je mogao da se svira. I ono, kaže, veliko slavlje i tako, eto, to je... A vidiš, Marko, kako se to namestilo da ti u Zvezdi uvijek daješ važne golove? Pa jeste, eto. Veš, dao si gol za titulu prvaka Evrope, a dao si gol i sledeći sezoni pro Reku, ona čuvena utakmica takođe, gde je rekao, za malo posrnuo, oni su, ja mislim, videli već sebe u Ligi šampiona, pobjeda Zvezde 11-7 i oni peterci nesrećni, posle toga, ali ti si nešto koliko, 2-3 sekunde pre kraja, pričali smo pre početak emisije, si dao onaj gol za 11-7 i za ulazak u peterce. Tako je, tako je. Kreće sledeća sezona i sezona posle osvajanja Liga šampiona je uvek nezgodna. Sad smo mi već malo i prepotentni. I odlazimo u Reko, malo smo ljuti što ne igramo ovaj, odmah u grupnoj fazi Lige šampiona, što je malo nelogično. S pravom. Tako je. I igramo kvalifikacije, još nalećemo na pro Reko, koji je odličan, ali nije onaj iz 2010. i 11. Znači, ne igraju svi najbolji na svetu u Reku, nego imaju odlične strance, odlične Italijane, ali su... Vratio se i Leka umeđu vremena. Tako je, vratio se Leka, tamo je Madaraš, Joković, Mlađan Janović, Italijani, praktično cijela reprezentacija, Tempesti na golu, koji tad, ono, praktično... Mislim, brani sve, da, na vrhuncu, stvarno, brani sve. I odlazim u Reko... i gubimo 4 razlike, mislim, odigramo najgora zvezdina utakmica. Sigurno, ovaj, za moje vreme dok sam bio tamo, i sad, mislim, treba pobediti, rekao kući. I ovaj, sad, ajde, spremimo se mi ovaj, za tu utakmicu, idemo, napuni se taš, da damo sve od sebe. Ovaj, napunimo dobro, Den dobro smisli, ovaj, ajmo da drugi centar je tad bio onako, da nisu imali stranca, bio Italijan Lapena, koji nije takav problem, ajmo ti, ovaj, Beko kaže, ti kreni, uzmemo loptu, ako se, ili uzmo oni loptu, odbranimo se, odmah ga uvuci, prvo isključenje, sledeći put kad uđe, odmah ga uvuci, drugo isključenje, da ga, ovaj, da ga eliminišamo, da im ovaj, napada, ono, oštricu napada, da im ovaj, otopimo. I to stvarno tako bude, mi ga opteretimo, toga i kardija, i on, ovaj, tako smo, ovaj, to Denova bila zamisla odlična. I dođemo do peteraca, namesti se da dam taj gol, to je stvarno, ajde daš u poslednji sekund. Sudija Stavridis sudio ovaj, tu utakmicu, on kad god mi, sad posle sudi još nekoliko godina Ligu šampiona, kad god mi vidi, a Vramović prorekao, a last second, da, remember, a... sudi danas po Ligu šampiona, da. Da, i ovo, tako je, pa odličan sudija, grčki sudija i tako je. I svaki put, ja onako, da. Tyson. Ja kažem, long time ago, no, forever, no. E sad, šta je tu bilo to, mi smo vežbali peterce.
ja nisam nikad bio penalođija. I mi smo vežbali peterce pre ovaj trening ili dan pre toga i vežbali su petorice igrača koji će da šutiraju. Ja nisam bio među njima. Ovaj, i došli su peterci i pita mene Dejan, ono, vidim da ti je večer, hoćeš da šutiraš. Ja kažem, ne, bolje ne. Nisam penalđija. Mislim, i on, dobro, u redu, ništa. Mi izgubimo na peterce i ja sad, sramota me, odbio sam da šutiram peterce. Mislim, to ne znam koliko znaju puno ljudi, i mene stvarno sramota, ja ga zovem na telefon i kažem, Dejane, izvini, ne znam šta ti kažem. Ovo, eto, ja kažem, ajde, šta ti je, ne, šta mi se izvinjavaš, mislim, takav je taktika, takav je dogovor, bit će prilike. I ovaj, te godine posle, ajde, osvajamo super kup, vadimo sezonu, ovaj, no, ima neko nelogično pravilo su tad napravili da kad ispadneš iz trećeg kruga kvalifikacija ne ideš u Evropu, a ako ispadneš iz drugog kruga kvalifikacija, ako si, ne znam, treći u grupi, onda ideš u Eurocup, neka nelogičnost. I, ovaj, i eto, mi završimo evropsku sezonu u oktobru, novembru mesecu. I onda osvajamo taj super kup u Bečiju protiv Radničkog, bila isto odlična utakmica. Ovaj, tu malo vidimo rane. Osvajamo kup u januaru na Tašu, mislim, onaj čuvenom Denisov go. Taj moment isto treba doživeti. To, mislim, uopšte niko tad u tom trenutku na bazenu nije razmišljao da je bio gol out i da je Denis prvi put zamahnuo pa tek onda izbacio ovaj loptu. Svi su samo gledali vreme, a on je izbacio u vreme, u vremenu kom treba. Da. I praktično sat vremena posle utakmice, ovaj, ja pa to je ono, mi već slavimo naš, doneli pehar, mi u kafić slavimo, ovaj, pa ovaj, Denis baš nije ovo pravilno izvel, mislim, utakmica koja je završena se, mislim, ne poništao si šteta, to je bio takav marketing za vaterpolo da je to bilo nevjerojatno. Pa jest. Ja sećam, ja imam Yahoo mail, uđem na Yahoo, ono, člana kao incredible sport moments, incredible vaterpolo goal. Jest. Mislim, ne, stvarno, i to baš da se desi Denisu, koji je, ovaj, koji obožava da šutira, pre našeg šutiranja njemu, on obavezno voli on da šutne, onda voli da imitira odličanje u imitiranju, pa to uvek smejanje. Imitira još neke ono, stariji igrače, pa to je plakanje na smehu, pa onda je ovo isto anegdota, onda je nam je za par dana mi dolazi Radnički na sparing. I sad ali Denis dolazi na trening, par dana posle kupa, na zajednički trening i Dejan kaže, Šefiku kaže, evo došli ovi, ponavljamo, samo peterce, šutiramo, poništi su ti go, ma nema šanse. Ma ne, neću da branim. Pa kako neću da braniš, evo peterce, ne, neću da branim. I Dejan počet sa smeje, tako. lako zapaljivi Denis. Da, pa da, tako je. Ajde sad, proćemo sad još kroz tvoju inostranu karijeru, pre nego što se vratimo u reprezentaciju, samo čujemo još jedno pitanje. Ajde. Video pre te epizode. Ćao svima, veliki pozdrav za sve vas u studiju, za gledalce i naravno za gosta, za Avru, mog velikog prijatelja, dvogodišnjih saigrača, a u jednom periodu naših karijera i protivnika. Imao bih za njega dva pitanja. Prvo pitanje je da nam opiše odnos, pošto je dugo igrao u Mađarskoj, da nam opiše odnos ljudi u Mađarskoj prema vaterpolu, kako iz sveta vaterpola, tako i van njega, kako ga oni uopšte tretiraju i šta on znači za njih. A drugo pitanje je, kakav je osjećaj kad neko kome je Partizan u srcu i ko je ponikao u Partizanu i veliki je njegov navijač, izađe na bis pred navijače Crvene zvezde? Još jedno veliki pozdrav za sve. Ćao. Hvala Đoletu Filipoviću. Hvala Đoletu. Hvala Đoletu, tako je. Da. Veliki pozdrav mom prijatelju Đoletu. Igrali smo zajedno u Partizanu u Novom Beogradu. Družimo se, znamo se dugi niz godina. Veliki igrač, veliki profesionalac, veliki ovaj ljubitelj vaterpola. Želim mu puno sreće i u trenerskoj karijeri. Sigurno sam da će biti odlična. Prvo pitanje što se tiče odnosa ljudi u Mađarskoj prema vaterpolu i u Srbiji. Mađari imaju strahovitu kulturu sporta generalno, odnosa prema sportu. Mislim, za njih je sportista uspešan sportista
car. I oni ga poštuju nevjerovatno. I generalno je status vaterpola u Mađarskoj je, mislim, meni je drago da sam igrao tamo, treba to doživjeti. Znači, to je praktično osjećaj kao da ste fudbaler. No, to su ovaj, konferencije za štampu, mediji, novine, emisije, navijači. Pričat ću ti posle kad bo ovaj, za Ferencvaroš i za Eger, tako neke sitne detalje koji su, ovaj, koje, mislim, ono, mi smo ovde doživjeli recimo sa, ne znam, sa Partizanom navijače koji vas, ono što kaže, dočekuju, vole sa Zvezdom, kad smo se vraćali Segedina, da nam blokiraju autoput i, mislim, to su stvarno nevjerojatno, ali to su velika sportska društva, mislim, Eger je ono, waterpolo klub, da. A opet smo doživjeli sa navijačima nešto i još te neke stvari, recimo oni, onda kada odlazite iz kluba, obavezno vam sledi ovaj video sa vašim, ono kaže, najboljim momentima u klubu, slika sa brojem utakmica, brojem golova, onda sećam se kad smo sa Ferencvarošom osvojili Eurocup, otišli smo da igramo sa Egerom polufinale, znači to je već onako utakmica, pun bazen, ono, tenzija, i speaker kaže sad da svi ustanete da pozdravite vaterpoliste Ferencvaroša, pa mi smo rivali u tom trenutku, osvajača Eurocupa, ceo bazen ustaje, aplaudira, mislim, stvarno sa te strane svaka im čast. To delimično imamo, ali nam to fali još uvek. Da cenimo svoje vrhunske. Mislim, ja stvarno cenim svakog našeg vrhunskog igrača, ne vrhunskog, bilo kog sportista igrača, pogotovo, pazite, osvojiti medalju na nekom velikom takmičenju. Čak nas malo prati ta, kao, lako je u waterpolo. Mislim, šaži igri sa drugarima karte, pa da vidiš da li je lako da pobediš. Nije, imam teoriju, kad se tako priča o waterpolu, kad se kaže mali broj zemalja igra, pa mali broj zemalja igra je fudbal, ako gledamo samo kroz osvajače medalje. Uvek isti osvajaju fudbal. Tako je. Pa je, mislim, to. Pazite, mi imamo, nema razlike. Tako ima 7 zemalja koji su kandidati u svakom momentu da osvoje waterpolo, i još 2 Australija, Amerika, koji uvek mogu, protiv kojih uvek, znači 9 zemalja. Sad sedite sa 9 drugara, pa igrajte, što kaže neke društvene igre, pa da vidiš da koliko ćeš puta da pobediš. Mislim, da to uopšte mislim, nije lako. Tako da, svaka čast svim našim igračima, osvajačima medalje i tako, a za ovo, za Partizan i Zvezdu, pa mislim, čudno, ali kažem, ja sam Partizanovo dete, ali 3 najlepše godine stvarno mi je bilo u Zvezdi. Mislim, zavola sam taj klub, te momente koje sam doživao tamo nisam ni sanjao da mogu da doživim, i ostaje mi u lepom sećanju. Sad, nije baš moralno da menjam navijačke opredeljenje sa 30 godina. Ja sam i dalje Partizanovac, ali sa velikim poštovanjem, velikim poštovanjem prema Crvenoj zvezdi generalno. Tako i treba da bude. Tako je. Ajmo sada pređemo, Marko, da ovako proćemo na blic, onako kroz tu tvoju inostranu karijeru, da se ne osvrće mnogo na rezultate, već da mi onako i kroz neke sekvence, po čemu pamtiš, recimo, periode igranja, konkretno je Oradea je tvoja prva ta inostrana stanica, nakon odlaska iz Crvene zvezde, pa eto, i Oradea, klub, grad, nalaze se negde blizu Mađarske, tako da si ti manje više probao. Gravitirao sam ka tamo, da. Da, gravitirao si ka Mađarskoj, da. Ajde, izvini, ja ću samo da te malo prekinem. Znači, ajde. Bilo je jedno leto, pošto Malta se igra... Malta se igra leti, Maltaška liga. I otišao sam, kad smo osvojili tu Ligu šampiona, između 2 sezone u Zvezdi, između 2. i 3. sam otišao na Maltu, i mislim da svaki vaterpolista treba da doživi Maltu. Mislim, oni su izuzetno temperamentni. Ako mi kažemo da smo mi temperamentni, da je za nas poraz tragedija, a pobeda sve na svetu, oni su puta 2 ili 3, tako. Mi smo, ja sam sa sadašnjom ženom tamo kad smo bili, ona nije mogla da veruje. Ja dođem u restoran klubski i mi izgubimo utakmicu i konobar neće da me posluži. Mislim, ako sam ja, na primjer, dobro, neće da me posluži, neće da me pogleda, mu mašem rukom, sve ono, donosi mi nevoljno, baca mi tanjer, za 3 dana isto tu ekipu pobedimo. On dolazi, grli me, Marko, King, Grande, ne znam, daje mi, vidi, sad imamo škampe sveže, nju ljubi, ona kaže, pa kako ti, kako se nosiš, kako ne popizdiš, mislim, kažem, pa mislim, to je normalno, mislim, to moraš tako da prihvatiš, onda,
onda dolazi gazda ovaj restorana i crta mi na papiru ovaj da mi treba da igramo isto kao Barcelona u fudbalu, Messi pa a, go i kao lako, to ti je to. Mislim, taj St. Julian je najpopularniji klub na Malti gde sam igrao i čekali su titulu dugo, mi smo igrali finale posle, ne znam, 18 godina, izgubili smo na go, ali recimo to sad dođete na bazen, to je već puno, oni sve, autobusi, koreografija, sve, mislim, super je, stvarno je, i vi imate, i ne smete, recimo, veče pre utakmice, bitno je, ne sme niko da vas vidi u gradu, ili ako vas vidi u gradu, sutra ne pobedite, odmah ste, znači, aha, znači, ti si došao ovde da, na letovanje, ne, na da budeš, kaže, da pobediš, da budeš sportista i tako, tako da, ali bilo super druženje, bio Đorđe Filipović, bio Korolija, bio Aleksandar Ćiri, svi smo bili u nekoliko klubova, i onda, pošto se tamo trenira samo uveče, onda smo mi svako jutro, mi, naše devojke, žene, prepodne, kaže, kafa, tablić, čoveče, ne ljuti se, vaterpolo priče, imali smo uveče, to nam ostaje, stvarno, sećaju, igrali smo tu neku igru mafije, ne znam koliko to ljudi znaju, tako je. Pa to smo igrali, mislim, ja ne znam, to smo igrali mesec, dva dana, non stop, to je bilo smejanje, to, ti si mafio, nisam, ja znam, eto, to su neke interesante stvari, tu smo se još dodatno, kaže, združili, izbližili, jako smo, na primjer, i Burić je bio, Damir, što je, znači, sa Ćirom, znači, 15 dana pre toga sam protiv Đoleta Ćire i Burića igrao finale, ono sa Radničkim, da, tenzija bila, mislim, možda kažem, malte na ivici incidenta, i onda dolazimo tamo i zajedno, ono, kaže, živimo zajedno. Tako da je to bilo interesantno i ja sam gledao uvek, pošto su ta finala, u Radničku su bili moji drugari, prijatelji, venčani, kum i tako, da to ostane na sportskom nivou. I nije bitno, mi pobedimo, oni pobede, mislim, život ide dalje, toliko stvari nosi da bitno je da se tu, da se naša prijateljstva tu ne poruši i stvarno je tako ostalo. A što se tiče inostranstva, eto, otišao sam posle Zvezdu, jako sam teo da ostanem u Zvezdi, Zvezda je podmladila ekipu, praktično svi iskusni su otišli, otišao sam u Radeu, tamo sam se zadržao, prvi put praktično prvo pravo inostranstvo za mene u 27. godini, što je, mislim, ti kao da si odrastao u Jugoslaviji. Usefrio, da, dobio sam odobrenje. Dobio si odobrenje. Od CK, da. Jeste. <Yes. laughs> I eto, tako da, onda sam se prvi put suočio sa, što su meni pričali kad sam bio u Partizanu, kad ste klinac, pa onda, mala ladna mi voda, nije mi baš plata uvek prvog, šta je, jedva čeka da idem u inostranstvo, onda ovi iskusni kažu, čekaj, vidjet će šta je znači inostranstvo. Mislim, uvek od vas očekaju više nego što je normalno. Oni su vas doveli da vi tamo radite sve. Onda sa jedinom drugim načinom treninga, mi u srpskom vaterpolu stvarno imamo, što se kaže, know-how. Znati kako, naš trening je najbolji na svetu, naša taktika, zato smo i najbolji, mislim. Tako je. Naša taktika je najbolja na svetu, a onda se suočavate sa nekim stvarima da vi jako naporno radite u prazno. I sad, vi to treba da stvarite da... To su meni objašnjavali, pa sam ja posle prenosio na mlade igrače, nemoj da odlaziš tamo da ti njima objašnjavaš kako treba. Znači, ako te neko pita, reci, ako ne radiš najbolje što možeš svoj posao, to se neće promeniti. Mislim, jednostavno je to tako. To je, na primjer, u rumunskom vaterpolu ukorenjeno, 40 godina, oni teretana, to se, kad vidite Rumune s polja, misliš gotov si, znači to su jaki ljudi, veliki, a kad uđu u bazen, ono, kaže, kad treba, ja sam se vato za glavu za neke stvari taktičke. Što se tiče uslova života i sve to super, Oradea je vaterpolo grad, svi vole vaterpolo, pun bazen, korektni prema meni, odmah nađu vam stan, lepo sve što ja sam tražio da ono, Total TV dovedem, srpsku televiziju da mogu gledam, odmah sutradan dolaze, uvode sve, ne znam, uslovi za rad odlični, plata, što kaže, prvog, sve je bilo kako treba. Bilo mi je lepo. E sad, oni su nešto oko broja stranaca se u savezu prepirali, ja sam tu bio četvrti, a trebalo da bude četiri, na kraju ostalo tri, i oni meni kažu, ajde, idi ako hoćeš u Debrecin, mi smo ti našli, da ne ispademo nekorektni prema tebi za isti iznos koji si igrao i ovde, to je naš prijateljski klub i vrati se sledeće godine. Mi smo zadovoljni top. Međutim, ja uđem u kontakt sa Žoltom Vargom, Žolt Varga, olimpijski šampion, veliki mađarski igrač,
volim žolta, stvarno. Mm. Ovi, priča je posle, jako smo u jednom trenutku sobio i malo ljutno njega. Da žolt, priča i naš jezik. Tako, pa žolt igram u Mladosti iz Zagreba, tako da ono, kaže, srpsko-hrvatski. Ja sam to znao, sam zaboravio i ja ono krenuo na engleskom i on, zdravo Marko, nema problema, naravno, volio bi da dođeš kod mene, samo da dobijem odobrenje, kaže, od uprave i tako. I onda mi to je olakšalo u početku to prilagođavanje u mađarsku malo, dok nisam ušao, malo je mađarski jezik specifičan. Treba vremena da... Si ga naučio? Jes. Kako ne? Bio sam upran. Išao sam i na časove. Imao sam profesorku, našao mi klupa, me ona muštrala. Išao posle treninga, ono, završim trening. Aj, kaži mi na mađarsku, ovo je najlepši studio na svetu. Lexep studio Vilagon. Hvala ti. Hvala lepo. Slažem se s tobom, ali ne znam to da kažem na mađarsku. Eto. Dobro da mi nisi rekao nešto komplikovano. Šalim se, znam, učio sam ga, zainatio sam se da ga naučim. I kažem, ta žena je bila odlična. Ona je inače podučavala vojnike, ovi stranci. Onda ja dođem, ona neće pričati, zna engleski, neće sam sve vreme na mađarskom. Ja dođem posle treninga, brtav umoran. Meni posle pola sata već koncentracija, ono, ajde Marko, moramo pričamo, priča i naučila me je. I onda sećam se, dolazim kad sam kući, posle toga ja dođem i uđem i spravo sa vrata idem da, mislim koliko sam bio sluđen, ono, dođem i uzem četke zube, umjesto da operem ruke, ja perem zube. I ona me gleda, šta radiš? Ja kažem, izvini, ja sam toliko sluđen od ovog mađarskog. I tako, ali drago mi je da sam ga naučio i taj odlazak u Ferencvaroš je veliko sportsko, najveći u Mađarskoj, da. Najveći je ono mađarski još simbol. Još si ti došao u periode kad su oni počeli da se tako dižu, je, tako je. Generalno je bilo u problemu sportsko društvo na svim nivoima i taman su krenuli da dižu sve, gradili su fudbalski stadion, ma super iskustvo, pazite, tu doživljavam nešto što, eto, u tom do sada u karijeri, osim na velikim takmičenjima kroz reprezentaciju nisam doživio, to je, mislim, jedna neverovatna pažnja, onda, ne znam, ono, slačionica na otisak prsta, televizor u slačionici, hoće da nam kupuju espresso aparat, mislim, klub, za mene to bio šok, ono, jer smo mi ovde uvek stalno, hoće kaže, kubrili sa financijama, mislim, stvarno ne u negativnom smislu, nego jednostavno je tako, nažalost, mislim, tamo odlazimo na utakmice, klub te vodi pre utakmice, idemo svi u posle stičanicu, hoćeš kafu, hoćeš kolač, posle utakmice, idemo na večeru, onda tako ono dunu u nekom tutku, ajde klub te vodi, plaćamo večeru, kako, što plaćaš večeru, pa ne, tako, plaćamo večeru. I igrao sam Mađarsku ligu, mislim, koja je u tom trenutku bila najbolja na svetu sigurno, sa puno i naših igrača, mislim svaki vikend vam je utakmica, ideš u gostovanje, na gostovanje, nikoga ne može lako da pobediš. I veliko iskustvo, lepo iskustvo, iz godine u godinu smo jačali, došao je prvo Marko Ćuk, pa sledeće godine Stefan Mitrović, pa smo uzeli ovaj Eurocup baš protiv Oradeje. Protiv Oradeje, da. Tako je, u finalu. Sa Gojkom na golu. Sa Gojkom na golu, tako i Rađenom. I sa Rađenom, koji se vratio da posle suspenzije. Jeste. Čekaj, si dao si beš i neke golove u to? Dao sam, da. Dao si tri, vajde. Da, na prvoj utakmici jedan, a u revanšu tri. U revanšu tri, da. Ali u stvari finale, pre finale bilo sa Jadranom i Herceg Novog, oni su bili odlični, Vlada Gojković ih namestio, bili su ko sad, ko vojska. I mi odigramo loše u Herceg Novom, ali izgubimo samo jedan razlike, srećom. I revanš u Budimpešti, gubimo celu utakmicu i ulazimo sa poslednju četvrtinu sa minus jedan i poslednje tri minuta damo tri gola, od toga Madaraš da go, mislim, da 30 sekunde do kraja, nevjerovata nešto kroz Čepanovića i tu se plasiramo u finale, Oradea nam učini uslugu, izbaci sport menadžmenta Peterce, napravi zanedjenje i oni su se malo zadovoljili tim finalom, jako su bili odlična ekipa, odemo u Oradeu, prvu utakmicu pobedimo ih, što Mađarska je blizu odmah na granici. Na granici, na granici sa Mađarskom, puno naših navijača, puno i rumunskih, bila utakmica stvarno odlična. Pobedili smo 5-6 razlike i onda posle revanš bio formalnost. Eto, to je prvi veliki uspeh Ferencvarosa posle 20 godina. E sada, ja sam u tom trenutku malo dogovorio se sa Žoltom da ostanem u Ferencvarošu, čak, mislim, kažem, ne na moje nametanje, nego na njegovo, na pitanje, pomogao da dođu i Ćuk i Stefan Mitrović, mislim, i Nikić i Jakšić i pomogao da Ferencvaroš stupi u kontakt sa Partizanom kako bi mlađe kategorije sarađivale sve i eto, on kaže, jao, Marko, dolaze nam puno ovih igrača, nije do mene, to je malo odluka negde gore. I sad ja kažem, pa dobro, ali rekao si mi da ostajem. Ja hoću da ostajem, hoću da ja osvojim Ligu šampiona sa Ferencvarošom, mislim, ili titulu u Mađarskoj, mislim.
ali onda sam posle, kad sam malo razmislio, onda sam shvatio da čak su možda i bili, mislim, možda su bili u pravu, možda i nisu. Ja su na moje mesto doveli mladog talentovanog momka od 20 nešto godina i normalno je da hoćeš da razviješ mađarskog igrača od 20 nešto godina umesto, ja sam u tom trenutku već bivši reprezentativac Srbije sa 31 godinom i to im je bio interes. I ali kažem, žao mi je što nisam bio deo te ekipe Ferencvaroša koja je posle napravila vrhunske rezultate. Opet s druge strane, Potrefis Eger, koji je isto, mi smo bili egal prve sezone sa Ferencvarošom, odlična ekipa sa mađarskim vestivcima, sa Banetom Mitrovićem, Strahinjom, Vlahopulosom, Crnogorcem Čučkovićem, stvarno odlična ekipa, igrali smo Ligu šampiona, ja otišli smo na Final 8, tu smo bili šesti, gubili smo, solo smo pobeđivali nekoliko puta te sezone, izgubili smo dobijene utakmice protiv Ferencvaroša i tako. Bila je jedna lepa sezona, ali ovo što sam htio da ti kažem za navijače, i to je isto, dolazim u Eger, oni imaju nekih svojih 20-30 navijača koji idu na bukvalno svaku utakmicu. Stojim, da, bukvalno od svaku utakmicu. I dočekao me jastuk za putovanje sa mojim inicijalima, mislim sve nas, nove igrače. Onda kad idemo negde, oni vam donesu doručak, umese vam neke kiflice, nešto. donesu, mislim, neke neverovatne stvari. I tako, ceo grad je praktično, to je malo mesto koje voli vaterpolo, živi za vaterpolo, imaju fenomenalan bazen, tamo jako lepo igrati i trenirati i bilo mi lepo, bila odlična atmosfera. Generalno su malo, mislim, Mađari imaju malo drugačiji mentalitet od nas, malo su zatvoreni. Ovde su momci bili praktično, ono što kaže, balkanski mentalitet i onda smo išli, vodili su nas, imali smo tako neki, kaže, pub ili kafić, ne znam, gde radio neki njihov drugar i tu smo išli, igrali pikadu, takmičenje u pikadu, čuvene neke tople sendviče, pili pivo, gledali neke sportske utakmice, vaterpolo ili neki drugi sport. Sećam se odmah čim sam došao, prvo veče su me, odmah su me, kaže, izveli, ajde da vidiš u Eger kako se ovde izlazi, kako se pije, ajmo odmah, jako pa dobro, čekaj, polako, ne mogu tako. Polako sam došao. Tek sam došao sa tim pijenjem. Da, sutra ujutro je trening, nemoj to, ne, moraš da probaš u našu palinku, palinka je mađarska rakija i tako je, tako da lepo je bilo. Druga godina malo slabija ekipa, ali lepo, tu mi se, i rodio mi se sin i lep je za porodicu, jedan miran grad, jedan lep par, šetnja sa ženom, sinom, puno lepih utakmica, na kraju opet lepo oprašti posle dve godine i razmišljao sam šta da radim. Ja volim Španiju generalno, volim Špance, volim, i želja mi bila da naučim jezik. I odlazim u Sabadelj, stupam u kontakt, tu mi je pomogao Svilen Piralkov, s kojim sam se družio na Malti, on je pomoćni trener španske reprezentacije i ja ga pitam, jel mogu da odem u Španiju, znaš negde, odlično, baš Sabadelj je dobar klub, odličan klub, traže takvi tip igrača, sad ćemo da vidimo. I stupim u kontakt, odem i stvarno mi je bilo super. Isto sam preko leta učio jezik, uživo tamo sa porodicom. I si naučio isto? Jes. Pa kaži i na španskom. Čekaj, sam. Studio muy bueno. dobro, okej. Okay. El mundo, en todo mundo. Todo el mundo, dobro. Da. Hvala ti. I bilo mi je, inače volim Barcelona, stil života, ritam života, fenomenalan, igrao sam tamo, lepo je igrati, oni bude tu i publike, bude da i sve je blizu, koliko se ja razumeo iz vaših priča. Mislim, Sabadelj praktično pripada, mislim, to je mesto, a i klubu stacionirani u toj regiji. Da, na primjer 8 od 10 u prvoj ligi je Barcelona i okolina. I tu su ta neka mala rivalstva između Barcelone, Terase, Sabadelja, Mediterani, Mataro, to su sve tako tu klubovi i to su utakmice onako poprilično, mislim, jeste Barceloneta tu klasa iznad, ali mislim i ona mora da se namuči, a i kažem, lepo je pobediti i Terasu i Barcelonu i ona vas i nije to lako i generalno su Španci super, oni su slični nama, to je živ narod, jedan hedonisti, oni a i tamo je sve tamo je sve pomereno. Nama su treninzi bili recimo 12, pola 1, 1, večernji, ne znam, isto 8, 9, oni jedu u 11, večera u 11, tako, ajmo idemo na večeru, kako na večeru, pa pola 11, taman, kako ga, da, i onda tu smo, onda oni vas vode, isto vole posle utakmice da se ode, ajde da se proba ovo, da se proba ono, mislim, tu sam, ono,
njihove specijalitete, stvarno sam uživao i onda i Sabadelje sam poneo ovaj dve espresso šoljice sa ono sa logom ovaj Sabadelje i danas sam kaže pijem i sećam se vremena provedenog tamo, da, eto. Tako da i trebalo oni su želeli da ostanem. Ja sam ovaj razmišljao šta da radim. Aj, pa kad ću imati priliku da živim u Španiji? Uživali smo, porodica, ovaj sin uživao, oni stvarno imaju neke programe za decu, mislim, neverovatno, ne, stvarno neverovatno. Mislim, neverovatan narod generalno. Aleksić je bio u Barseloni, pa smo se družili porodično, deca su nam sličnog uzrasta, tako da i krene korona, praktično mi smo bili u sredu na plaži. U subotu sam sedeo u Beogradu na 28 dana iz izolacije, na šok. I oni jave, prvo su mi javili Marko da sačekamo, jer tamo klubi funkcionišu po principu članova kluba. Sabadelj je ogromna sportsko ogroman klub koji ima 30.000 članova koji plaćaju mesečnu članarinu i zato imaju bazen, teretanu, saunu, ne znam, jogu, akvapark i tako. I norma kad je krenula korona, tamo se to sve zatvorilo, ove, oni su izgubili puno članova i oni mi kažu da sačekaj malo da vidimo ove, šta će da bude i onda su mi javili u maju da, nažalost, eto, kaže, nema ovaj... nemamo mogućnosti, mi bi voljeli, nemamo mogućnosti i tako je, dobro, nema problema, sve u redu, žao mi je ili baš što nisam završio sezonu do kraja. Ove, i, eto, igrali smo finale Kupa Katalonije protiv Barcelonete, Kup Kralja, polufinale, izgubili od Terase, u principu bez veze, ali dobro, nebitno. I dođem ovde, sad šta ću da radim, ja kažem, ajde, sad dosta je već bilo, seljakanja, lepo je bilo, sve je u redu i u tom trenutku Novi Beograd pravi ekipu, zove me Vlada Vojsinović, sad bilo mi velika želja da radim sa Vladom, igrali smo zajedno Partizanu, ono, Vlada ima vaterpolo u malom prstu i važi, ajde, oću, naravno što da ne, taman, rekao, ajde, to je to, da, cilj mi je bio da se oprostim sa nekom titulom, sa duplom krunom. Imali smo potencijal, imali smo ekipu za to, ali smo imali kažem, neverovatan broj malera toku sezone. Da, mislim, jedna čudna sezona, ono, sezona puna korone, gde baš u trenutku kad treba se spremamo za kup, nama četvorici, petorici igrača, pozitivnih, Đorđe Filipović i Ćuk na, ne znam, mesec dana, ono, teži oblik korone. Odlazimo na polufinale, čak i vodimo protiv Radničkog, ali objektivno Radnički je bio u tom trenutku spremni, momci koji nisu imali ni jednog povređenog ni bolesnog igrača tokom cele sezone, neverovatno. I mladi momci, motivisani, mi malo više rutineri. Posle, ajde, od nove godine, januar, februar, još nikako da se namestimo. I namestamo se za play-off, izbacili smo Zvezdu, bili smo bolji, izbacili smo ih bez problema, dolazi to finale. I opet, eto, tačno, eto, finale, taman kad treba da svi budemo na okupu, taman smo se skupili, sredili, namestili, bek Petar Tomić povreda oka, Mateja Sanović slomi nos, opet bez dva igrača iz prve postave, prvu utakmicu u Kragovicu opet dobijena, vodimo 6-4. Peterci. Da, peterci, tako je, mislim, Strahinja nam daje go za 6-6, nešto bez gledanja, mislim, sad da šutiraš 10 puta, mislim, on kao vrhunski strelac, pa ne znam da li bi ga dao, ali, mislim, u krajem slučaju to se nekada tako namesti, oni su momci grizli celu sezonu, a mi smo kašucali i onda to tako ide, verovatno. Mislim, ja to tako na kraju gledam, onda smo ih pobedili u Beogradu, prilično ubedljivo, i tu treću utakmicu više nismo imali snage, bez dva igrača, oni još pun bazen, sad Kragovac čeka titulu dugo, oni su bili motivisani, mi smo se držali tu dve četvrtine i samo smo se slomili jednostavno, nismo imali snage i na kraju krajeva to je u tom trenutku bila realnost. Oni su gradili klub i taj tim dugo vremena, svake godine je dolazio po jedan, dva nova igrača. Mi smo praktično bili nov tim gde je tek po dvojica, trojica su igrali sa dvojicom, trojicom. Tako da trebalo nam i vremena i sve, ali kažem, u tom trenutku to je bila realnost. Ja to nadam se da ove godine će moj bivši klub da osvoji titulu, imaju strašnu ekipu i eto, to je to. Marko, ajmo sad da na reprezentativnu karijeru, manje više takmičenja koje se znaju, pričali smo ja u uvodu emisije, da daš samo eto neki pečat svoj, kako ti pamtiš to, da analiziramo, nećemo da analiziramo utakmice. Da, ti si krenuo, kada pričamo o odličima koje si osvojio, prva medalja ti je evropsko prvenstvo u Malagi 2008. godine, tako? Jeste, tako sa reprezentacijom, i to ono čuveno finale sa Crnom Gorom, koje
koji su dobili Crnogorci sa golom razlike, tako? Tako je, tako. Pa kad se odvojila Srbija i Crna Gora, ušao sam na širi spisak, pa sam krenuo na, sa tom čujnom generacijom Vlada, Ćira, Dejan, Šapić, Šefik, da ne nekog ne Trbović, da nekog ne zaboravim. I bilo praktično gledao, od njih učio, skupljao kako se to radi u reprezentaciji sad na tom još najvišem nivou praktično. Bio na pripremama za Peking, praktično do samog puta za Peking, zato za mene to sve bilo veliko iskustvo. I Malagu sam prošao, bio sam u 15 tamo, gledao sam praktično, nisam bio u vodi, jer je Len tamo trenutku nešto promenio. Ranije je bilo 15-13 igra, dvojica ovu pa rotiraš, a onda je sad može da rotira, ali ako je neko povređen, i onda ne može da vraćaš. Tako da, ali bio sam uz ekipu, bio sam u hotelu, bio sam na bio sam onda u Svetskoj ligi 2007 u Berlinu, igrao sam te utakmice u Novom Sadu i gde smo svi igrali u Trstu i Šibeniku, i veliko lepo iskustvo. Tako je, gubi se od Crne Gore, to finale, jedna ružna utakmica, mislim, sa puno kontrafaula i tako, ali kažem, za mene veliko iskustvo da ovo što osetim to veliko takmičenje kao pripreme za ono što sledi 2009. godine. Pa da, to je u stvari, ja bih neko, moram da kažem, iz nekog mog ličnog ugla, jesu ta dva zlata, najvrednija su ta dva zlata koje su osvojena na olimpijskim igrama, ali ta 2009. godina je specifična i tu je negde generacija, tvoja generacija, ova koja je sada završila tako uspešno ovu odiseju reprezentativnu, negde istasala taj moment kada vas niko i ne prati, Matine, na svetsko prvenstvo, kada niko nema nikakvo očekivanja i taj neverovatno takmičenje toliko puta ispričano. Ja ne znam da li je mogo teži put da bude do svetske titule, pritom bez Stefana Mitrovića koji je, tako je, zbog bolesti napustio, znači jedan igrač manje u rotaciji. Šta reći, ono, kako ti, znamo te utakmice dobro i gledaju si dan danas, šta je tvoj neki utisak bio? Znaš da sam skoro gledao one penale i u jednom momentu tebe zoomira kamera kada je Žilet odbranio Aguilar, kad je odbranio Žilet u penal, i tvoja neki pogled koji ono svedoči ono o tome kao pa neće valjda sada da izgubimo, evo ga. Da, evo to, ga, to, je. To je to, da. Zato što smo primili smo prvo, znači ono, to je to kao sve, blizu smo svetskih provacija i onda daje nam Čavi Garcia go par sekundi do kraja za nerešeno, onda dolazimo do Peteraca, onda Živko to šutira, ima priliku, onda i to promašamo, ja kažem, au, valjda sad posle svega ovoga što smo prošli nećemo valjda sada da izgubimo finale, da. I srećom Soro brani. I tri puta šutiramo Peterce za... Da, tako je, tako je. Da se ostane u seriji. Tako to, je. I to nije lak posao bio za te glave koje su tada, vi ste mladi tada. Ma da, ma mislim, ja ne znam, Mić Aleksić stvarno svakomu času, on dečko u tom trenutku, mislim, koji ja ima 23 godine i šutira penal da bude svetski prvak. Da. Mislim, ne znaš šutira, nego ga je dao, no ono ne može odbrani niko. Znači, dao ga podrašnju u malom mrežu, mislim, stvarno ta hladnokrvnost, mislim, to je ta žica pobednika. Jeste tada, oprastila se velika generacija, mi dolazimo na scenu, sad svi su navikli na normalno na one prethodne, ko sad ovi klinici, šta će sad oni, još krećemo, katastrofa. Sjećam se, prva nedelja u Rimu, nikad gora, mislim, mi svi ljuti jedni od drugi, gubimo od Španaca, nerešeno sa Australijom, mislim, kad Mitrović se vrati u Beograd, ne možda ga zamenimo, igramo sa igračem manje. Dolazimo na Italiju u osminu finala, ono, da, domaćina. Da, domaćina, ulazimo na bazen, ono, 5000 ljudi maše zastavicama, peva himnu, mislim, ono, sledili smo se. A i onda mislim, dolazimo do četvrtfinale s Mađarima, ostajemo bez oba centra, pa ih pobeđujemo, ukratko samo polufinale, ostajemo bez igrača svih, da je Sukno da je dao gol, umesto što je promašio u produžecima i bi igrao Gojko, ali sad ima, ne znam da li gledaoci znaju, to se tako malo pažljivije gleda snimak, Duško ulazi u tom trenutku umesto isključenog, ne znam ko je bio isključen, to je poslednji napad, i sad, ali on ulazi praktično uskače u vodu i nije sačekao još recimo 5-6 sekundi, ostalo je on odmah uleći, sad vidi se senka, ono što kaže ko Ajkola ispod vode, i onda se setio ispod, da je izronio, to je Peterac. I on i srećom sudija ga ne vidi, on se setio u tom trenutku da je da je ušao prerano i samo je ono, krenuo se za Roni, vratio se u kućicu kao ne, ništa se nije desilo.
Dobro je da niko nije video. Niko, srećom, niko nije video. O, ali kažem, kako pogleda Sivak to zadnje napada, vidi se ono jedna crna senka ispod vode. To je Duško. Ne? To je Duško. Nije Ajkula, nego Duško. Nego je Duško, tako je, da. Ove, i eto to ono finale čujno sa Špancima, pa no, mislim, oni doček u Beogradu na Skupštini, sve to nešto što ostaje za ceo život, mislim. I to je, ovaj, tu je ta generacija pokazala ovaj, taj šampionski potencijal, nešto što će nas i što će ih krasiti posle, mislim, do, evo, do dana današnjeg, šta su oni, šta smo mi, šta su oni kasnije, mislim, stvarno sve izvuke, kakve sve utakmice, ovaj, praktično izgubljene, i to je neverovatno za, za nalaz sporta, jedna generacija, verovatno najbolja ovaj, u istoriji srpskog sporta, mislim, ajde, ono, Jugoslovena, ono, 84. 88. tek su i nisu omele sankcije, ovaj, nedorečena, ali, ali mislim, ajde, ne upoređujemo, svaka generacija ima svoj, ovaj, jeste, da. Mislim, dobro, ovdje da. ali ovi momci država, stvarno, skraćena jest, manja država, jest, ali stvarno rezultati neverovatni, da. Mislim, koliko god ti bio dobar, uvek u nekom trenutku moraš da izgubiš, uvek se nađe neko ko je bolji, neko te snimio, na, o, mislim, ovo kažem, stvarno, gotovo niko nikad te nije pobedio, kad si hteo da, da, da zaista da pobediš. Da. I eto, to taj Rim je bio, mislim, osnovno, bilo je to puno zlata, ali možda je to ovaj, takmičenje bilo jedno od najinteresantijih, ostaće upamćeno, ne zato što sam ja bio deo toga, nego je, eto, stvarno bilo neverovatno. Posle toga, ovaj, Svetska liga u Nišu isto bila dobra, 4-5 hiljada ljudi, pobeđamo Crnogorce u finalu, posle Peteraca, došli isto tamo, ono, kaže, ceo grad živi za vas, non stop pun bazen, super, ovaj, osvajaju se među vremena tu i mediteranske igre, svetski kup u Oradeji, i tako bilo je to svega, i gubimo, dobijemo Crnogorce u četvrtfinalu u Zagrebu, gubimo polufinale u 3 sekunde do kraja, od Hrvata koji su odlični, mislim da smo u tom trenutku bili bolji, doduše ajde taj hendikep da smo igrali u Zagrebu, da smo igrali na nekom neutralnom terenu, mislim da bi pobedili. O, i eto to onda, da, Zagreb, to je 2010. godina, ajde čisto da kažemo, da, to ti je druga, da, to je tvoja druga medalja, da, na evropskim prvenstvima, tako ovog puta bronzana, i taj poraz od u polufinalu od domaćina Hrvatske koja igrala pred punim tribinama, pa jesu, i puno, mislim, jedna egal utakmica koja eto na kraju je da se prevagnu njih na, je, na, da, na stranu velikog rivala. Tako je, tako je. Mislim, zaslužena pobjeda, sve, sve u redu, odlična utakmica, odlična atmosfera, dobro, lepo takmičenje. Mi smo ga sami sebi zakomplikovali porazom od Mađara u grupi, kako, kao, kako to već znamo, je sad za, za razliku od Rima, ovaj, nismo se do kraja izvukli, opet medalje, medalje, nastavili smo kontinuitet, spremamo se za dalje, ovaj, Partizan osvaja 2011. Ligu šampiona, osvaja se Svetska liga u Firenci, pobeđujemo Italijane, i viza se dobija za olimpijske igre u London, to što je bio prvi cilj tog leta, i odlazimo malo umorni u Šangaj, malo Šangaj, već, na, da, malo već iscrđeni, da. Tako je, da, tako to je jedno takmičenje, a možda, možda čak i najneinteresantnije ove generacije. Grupa lagana, četvrtfinale sa Nemcima gde se mučimo, jedino to polufinale sa Mađarima, to opet kako smo mi dobili tu utakmicu, to je ta žica te generacije koja, kažem, ne prede se nikad, nikad je umorna, nikad, nikad ide loše, ni neverovatno, celu utakmicu gubimo pet razlike i na kraju smo ih pobedili posle produžetaka. I Italija rival u polufinalu, odlična Italija, ali od koje smo objektivno bolji, ali nije bilo snage. Mislim, realno gledano, i ajde, mislim, žao mi je, ali opet i, nije ni loše da i za vaterpolo da Italijani posle dugo godina nešto osvoje. Mi smo opet nastavili kontinuitet medalja i kaže, ekipa se sprema, ide sa tri medalje na, ovaj, u olimpijsku godinu. Da. E, nešto, sad ću samo da napravim jednu digresiju. Dragan Andrić mi je pričao ovde, to je ono interesantno, i našao sam tu poređenje sa tvojom generacijom. Svetska titula u Madridu 86 i dva olimpijska zlata. U sva tri finala je bilo 2-5. Da. To je nevjerovatno. U sva tri finala 2-5. Dva puta protiv Amerikanaca, yes, u finalima olimpijskih igara, i jo, protiv Italije u finalu svjetskog prvenstva. Nevjerovatno. Znači, njima je trebalo 2-5 da bi kliknuli i da krenu. A mnogo puta si tvoja generacija vadila iz tog nekog deficita, čuvena te mečevi za bronzu protiv Crne Gore iz deficita, i milion puta iz tog nekog deficita kad misliš da su slomljeni, oni su uspeli da se vrate i da osvajaju medalje. Pa ne, ta utakmica isto u Budimpešti 2014. praktično Crna Gora ima dobijenu utakmicu, mislim, i poslednju četvrtinu, kažem, naši momci preokreću, pobeđuju. Bila je tu još utakmica, sad ajde moramo da vratim film, ali da. Neverovatno, stvarno, ovaj, ali
eto opet kažem da se ne ponavljam, to je ta žica pobednika što kaže neću da izgubim ni kad je loše, ni kad igram loše, neću da izgubim, nego ću da dam sve od sebe. Tako smo valjda naučeni od malena da ostavim kad dođem na bazen da dam sve od sebe, pa bar kaže kad izađem iz bazena da budem miran, kaže ovi su bili bolji, pobedili su i tako je. To je to. Da. Ili ti onako kad oko sad sabiraš, kad gledaš karijeru, šta si se uradio, a bilo je tu i titula, osvajao si i svjetski kup sa reprezentacijom u Oradeji 2010. godine i mediteranske igre u Peskari 2009. Univerzijadu Izmiru 2005. kada si baš bio klinac. Evo na tom impresivnom spisku tvoje karijere nedostaju olimpijske igre. Ti je, imaš, verovatno da imaš, mislim, glupo mi je pitanje, verovatno da ostaje ta žal što se nisi nijednom oprobao na olimpijskim igram. No, naravno, mislim, koji sportista, naravno, nema, to je... Da, pa kažem, glupo je pitanje, ali to je generalno da, mislim, ja sam, bio sam na pripremu za, dok praktično samo kraja, za London. Prvo za Peking, ali sam znao da objektivno ja sam tek ulazio u reprezentaciju i nisam još bio spreman za to, nisam bio spreman. Do kraja. Mislim, bio da sam igrao tamo, naravno dao bi sve od sebe, ali moje vreme je išlo od 2009. pa nadalje i žao mi što nisam bio u Londonu. Mislim, to je selektorova odluka, to je normalno njegovo pravo, mislim, nema... Mislim, možete vi da budete ljuti, i mislim, ja sam bio, kaže, i ljut i razočaran i tako sve to što ide, ali mislim, na kraju krajeva to je tako u životu. Opet ja kažem, ja mogu da kažem moje subjektivno mišljenje, ja sam trebao da igram u Londonu. Mislim, najlakše to tako reći. Mislim, ja sam želeo da igram. To je, bio sam deo te generacije koja je krenula od 2009. da se gradi upravo i u tom četvorogodišnjem ciklusu da bi u Londonu dostigla svoj vrhunac i nažalost nisam ispratio ciklus do kraja. Sad, eto, to je to. I posle te 2011. odnosno bio sam na pripremu još 2012. za Eindhoven, više se nisam vraćao u reprezentaciju, nisam imao prilike. I eto, to je to. Za mene je reprezentacija ono, opet najlepše nešto što može da se desi. Tu dobijete pečat praktično. To je, mislim, kad slušate himnu, ne postoji ništa lepše. Kada osvojite medalju sa reprezentacijom, ne postoji ništa lepše. I uvek ću ga pamtiti tih nekoliko godina, te tri godine sa velikih takmičenja, još tri godine pre toga sa ovih svetskih liga što sam igrao i turnira i tako, te sam odrastao uz ove vrhunske asove prijateljne generacije. Je nešto najlepše što može se desiti sportisti i ponosan sam. Da. Pa mislim, pazi, sa najvećim takmičenjem imaš 4 medalje, tako to je stvarno neverovatno dostignuće za ono kad krene neko da se bavi sportom i kaže sa evropskih svetskih šampionata imaju 4 medalje, od toga je zlatno i to sa svetskog prvenstva, mislim da... Ma tako je. I te kako imaš razloga, budeš ponosan na sebe. Ma tako je, ono, rekao sam ti i kad smo pričali malo pre, malo kad uzmeš utakmice koje si pobedio, a nisi trebao da pobediš. One koje si izgubio, a da pobediš, na kraju se to svede sve na... Znači, onako kako jeste, onako kako sam na kraju zaslužio, tako je bilo. I da mi neko ponudio to 94. kad sam skočio prvi put u baze na prvi trening, da se kaže ti ćeš budeš svetski prvak, ne znam, osvajač Lige šampiona i tako da igraćeš reprezentaciju skoro 100 puta, ne znam. Pio mi rekao, ma daj odmah, ne pitam za cenu. Da. Tako da, vaterpolo je moja velika ljubav. To, živeo sam za njega i uz njega ovaj prethodni period i stvarno mi je, mislim, u krajem slučaju imao sam čast da igram i za reprezentaciju i za dva naša najveća kluba. To je, mislim, i da sa svim osam trofeje, pa mislim, šta ćete lepše? Pazi, ti nisi primio medalju u Rimu, kad je Partizan bio prvak Evrope, ali si bio u toj ekipi. O, tako ti, je. Ti si mogao da budeš jedan od retkih sportista koji je bio prvak Evrope sa Partizanom i Crvenom zvezdom. Da, tako je. Mislim, malo ih je. Tako Duško je. Duško Pjetlović, Andrija, da. Rađen. To je to. Tako, njih trojica. Tako da, eto, kad lepo sve saberem i oduzmem, zadovoljan sam, srećan sam i tu podlačim crtu, idem dalje u neke nove životne pobede i pa eto, možda jednog dana opet kroz vaterpolo vidjet ću. E, a kaži mi i si pratio ovu, naravno si pratio, kako si doživeo sve ovo Tokio, ajde da te ne vraćam sada na Rio, neko smo u Riju, su svi bili pod tenzijom, ne samo igrači, stručni štab, nego rekao bih cela nacija je bila pod tenzijom zato što u kalkulacijama su svi računali vaterpolisti zlato. Da, i oni su sa tom vrstom presinga, mislim, nije njima trebao presing sa strane, imali su ga sami u svojim glavama, to im je bilo dovoljno, ali sad u Tokiju neko kao da su bila
njihovo očekivanje veće od javnosti. Mislim, svi su, ok, vaterpolo je taj ko uzme medalju, ali baš nužno zlato, ne znam da li je bila to projekcija u glavi ljudi koji su se bavili tom vrstom kalkulacije, ali oni sami očigledno su sebi zacrtali to zlato, a nisu mnogo pričali na tu temu, kao da su to nosili nešto sa sobom i strebili ka tom cilju, vrlo, vrlo onako trezveno, pažljivo. Tako je, tako je. Zato što je 2016. praktično svi su, ti igrači su bili u najboljim godinama. Znači to je oko 30. 28, 30, 30. To su najbolje godine za praktično kod svih igrača, jer niste veteran, nego ste u punoj zrelosti, sazreli ste, prošli ste razne stvari u karijeri i već znate kad treba jako, kad treba ovako, kad treba onako. Mislim, kad treba da budeš smiren, kad treba da budeš malo vrela glava, malo drčan i tako. I onda je i to je normalno, a 2020. odnosno 21. je već Zenit, znači već je praktično prošao Zenit te generacije, i ja kažem, kad sam pričao sa nekim, naravno sa momcima, nisam mislim davao prognoze, mislim to je ni nezvahvalno ni ružno, niko to ne voli, kad sam pričao sa nekim ovako u vaterpolu svetu, kao šta misliš šta će da bude, ja kažem mislim da će da uzmu medalju, da neće da uzmu zlato. Samo ne zbog kvaliteta, nego to je bila moja projekcija, nego zbog godina. Da, jer olimpijski turnir je neverovatno naporan. Mislim, i treba izdržati dve nedelje, svaki drugi dan utakmice, mislim, za ekipu koja ima dosta igrača preko 30 godina, da ne kaže 34, 5, to je ogroman napor. S tim je njihov uspeh još veći, mislim, kako su oni to izvukli. Ona utakmica sa Špancima je možda najbolja, bar za mene, najbolja vaterpolo utakmica u zadnjih ne znam koliko godina. Stvarno, od olimpijskog finala 2004. možda. Da tako kažem. I po značaju i po kvalitetu, mislim, sa Špancima koji su igrali najbolji vaterpolo u zadnjih nekoliko godina. Realno, nisu osvajali zlato samo zato što... To neki kažu čak možda u istoriji. Njihovo istoriju, verovatno. Ajde, imaju ono... Imali su da oni... Da, imali su olimpijsko zlato, 96. Pert, da. Malo, mislim, kad je bio Stijarte, ali stvarno su igrali... to je taj modern vaterpolo, brz sa puno kretnje, sa brzom tranzicijom lopte, odličan igrač više, u odbrani isto, nemate puno vremena ni da vidite gol, sa odličnim golmanom na golu. Jedino što Špancima nedostaje ovoj generaciji, a to su pokazali Barcelonetu, kroz Barcelonetu da igra 90% reprezentacije i reprezentacija, a to je taj na kraju, to je to što mi imamo, to je taj baš pobednički mentalitet, kaže, šampion nad šampionima. E, oni su gubili finala i u Budimpešti i u Guangzhou i mislim oni da su pobedili nas u polufinalu, vodili su 7-4 na olimpijskim igrama, oni bi osvojili to bez problema, mislim. Ali su naši momci pokazali da su, zašto su, da kažemo, ono što bi mladi rekli, tata mate u vaterpolu. Da. I ja im čestitam svima ovom prilikom jedne karijere, ovi koji se opraštaju reprezentacije, mislim, kapa dole, ovi koji ostaju da nastave tako i da nas obrade u priz opet. Aj prije nego što pređe na pitanje gledalaca, samo da te ovo, sam je to mi prošlo kroz glavu, pošto si neke stvari ovako vrlo lepo pojasnio i znači će, verujem i mladima, da mi onako malo pojasniš kroz tvoju neku, kroz svoju prizmu karijere, kako se vaterpolo menjao kroz te epohe tokom tvog perioda igranja i šta su neke razlike u odnosu na neki početak koji si imao i eto to što te sačekalo sada u smire karijere, konkretno eto prošle godine u Novom Beogradu? Jeste, pa nekoliko puta sam se menjao pravila praktično. Igra se dosta promenila, eto, 20 godina koliko sam ja bio u tom seniorskom nivou, da ne kažem, u odnosu, na primjer, kada pogledate sada final olimpijskih igara, recimo 88. i 2021. da je to gotovo pa drugi sport. Promenilo se pre svega u brzini. Išlo se na to da, ja kad sam kretao, više se dopuštao klinč. A to je sada ono, kaže, držanje s dve ruke, praktično rvanje u vodi. E sada išlo se vremenom ka tome, malo po malo da se to izbegne, nego da se ide kroz kretnju, da se daje akcenat onima koji se više kreću u odnosu na one koji su fizički jaki, pa tako se menja i fizionomija igrača koji su vaterpolisti. Pogledajte recimo tatinu generaciju, oni su izgledali kao bodybuilderi, znači to ono, ne može to boriti ruke nikom, ali zato bih, mislim, kaže, zato smo mi brži, pokretljivi, mršavi i tako. Tako je evolucija igre. Tako je i sada. To više prija Špancima, Italijanima, Grcima, zato oni i rastu, su to oni su takvi, su im, mislim,
takvi su ljudi tamo. Kažem, mali, mršavi, manji, niži rastom, mršavi u odnosu na nas. Mi smo, većina nas, ono, ja sam sa 190 bio među nižima. Sa 90 kila, kaže, ono, vidi ga ovaj Štiglić. A tamo, kad stanem, sad ću u Španiju, kad stanem na vagu, imam 92 kila, jo, vidi ga ovaj. Vidi ga ovaj Bucko, ne, nevjerovatno, da. I eto, onda, recimo, dugo mi je vremena trebalo, znam da, kad sam došao do Beograd, se Vlada smeo da, ono, možeš sam sebi da izvedeš i da ideš do kraja, da ono, uzmeš loptu na pola trenera, izvedeš sam sebi, možeš do kraja da ideš da daš go. Onda mi je puno vremena trebalo isto da uhvatim ti kad si praktično najbliži golu, tebe više niko ne sme da dira. Pipne po ruci, to je peterac. To je nekada bilo, znači moraš da vodiš računa, jer ako te udari po ruci, ispadne ti lopta, nema, ništa se ne dešava. Znači on samo ako te uhvati, ne znam, za vrat i to, ako ide da, kao na loptu, pa te udari po ruci, ispadne ti ništa. Onda mi je trebalo vremena da shvatim, jer su, na primjer, igrači dođu pa kao fingiraju, kao da će da te udare, ja kao, ja, pustim loptu, u stvari ništa se ne dešava. On, znači, ono, kaže, kad kreneš na go, ideš na go, ne sme niko da te dira i možda radi šta hoćeš. To je ta evolucija, onda igra u odbrani. Ajde, koja meni nije smetala, ja sam uvek igrao čisto. Nisam igrao na klinč, nego sam igrao na pokret, da idem okolo igrača, da sečem liniju dodavanja, putanju i tako, ali je izgubio sam malo na pokretljivosti sa godinama i onda su, ono što sam ti rekao, došli su mladi igrači koji su pokretljivi, a opet su ojačali. Sad ja treba da, sad meni je to bio problem, sad treba da vratim brzinu koju sam imao nekada, a više ne mogu, onda me to nerviralo. Kako sad ovaj ovako brzo nije bio pre 5 godina. Eto tako. Kaži mi, si imao igračkog uzora? Da, možda uvek kao... Si kopirao nekog i si volio da kopiraš nečiji stil? Kao mladi, kao dečak, da. Posle kad uđete prvi tim, onda gledate svoj stil. Ja pa gledao sam Ćiru i Trbojevića, to su bili igrači, da, slično, tako. Oni su slično igrali kao ja, slične su građe, to je taj tip igrača. I onda sam gledao kako oni rade, šta oni rade u odbrani, kako oni, onda sam recimo Ćira sam skinuo, to sam gledao u Budimpešti, pa sam skinuo onaj šut s igračem više kao u bliži, pa da ono praktično se izvijem skroz, padnem skroz na levu stranu, da budem praktično, bude glavom ono skroz u nivou vodi, da tako u bliži ugao probijam. To sam od njega skinuo i tako sa Ćirom sam se lepo slagao, na Malti smo igrali i to, mislim, nismo igrali zajedno, bili smo protivnici, ali smo se družili i sa Petrom Trbevićem, sad kad sam bio u Barceloni, on tamo živi, onda sam bio, lepo me ugostio, bio sam kod njega na večer, onda smo tako malo pričali te neke stvari, to, mislim, to su igrači na koje sam se ja ugledao, eto, to je to. Aj, prelazim na pitanje, gledala se, pre toga imamo još jedno pitanje, video pitanje. Pozdrav za sve u studiju, pozdrav Auro, imam dva pitanja, prvo pitanje je kako mu je u penziji, da li mu je dosadno i da li se navikao, a drugo pitanje da li će uskoro imati viša kilograma, pošto se to do sada nikada nije desilo, pa mnogi od nas se pitaju kako će to izgledati. Pozdrav svima. Pozdrav Gojku, takođe mu da velikom drugaru, saigraču iz reprezentacije, Partizana, Zvezde i Orade. Eto, igrali smo dugo zajedno, uvek se lepo družili i Gojko je veliki sportista, veliki profesionalac, dvostruki olimpijski šampion, šta da mu kažem. Ajde da krenem odmah na ovo drugo. Uvek smo se šalili, to je bilo šala na moj račun, jer ja volim da jedem. Mnogo volim da jedem i uvek sam puno jeo. I onda kao, vidi ovi čovječe koliko jede, a ono ravan stomak, kako, pogotovo ovi koji su skloni gojenju, ne znam, Nikić, Filipović, pa daj čovječe, hoćemo mi da pojedemo kilo mesa ko ti, da nam ne bude ništa. E sad vidjet ćemo, malo, vodim računa. Idem malo na bazen, plivam, malo radim neki parter, moram, telo je naviklo na napore, ne smem da prekinem naglo. I eto, to je to sad, verovatno će neka kilo više sigurno da dođe. Ali vodit ću računa, nisam sklon gojenju, barem za sada. To je sad, kažu, to ide s godinama. Sve teže i teže. A prvo pitanje je bilo kako je u penziji. Pa evo, želim Gojku da ostvari sa Novim Beogradom sve ono što je zamislio, da osvoji sve domaće trofeje, Ligu šampiona ili koliko već zamislio da bude tamo godinu, dve. Nije ni bitno, a posle toga mu toplo preporučujem penziju i da uživa još gotovo kao takav šampion, da uživa i da sigurno nađe sebi neku ulogu u vaterpolu koju zaslužuje. Eto, lepo. Ajmo da pređemo sad na pitanja gledalaca, krećemo od Lena. On ima jedno svoje omiljeno pitanje, kaže koliko mu je najbrže vreme na 50, 100 i 200 metara?
Dobro, moram da se setim. Na 50 recimo 25, tako, 24-25, na stotka je bila 55, recimo 54-55, 202-23-24, otprilike, eto tako nešto, tako, ako mu to znači. Dobro. Dugo nismo merili. Možda da. Zapisuje. Može, zapisuje, da. Tako je, da bude brži. Da. Aleksa Stepanović kaže, da li smatra će neki novi klinci ponoviti te uspehe u sledećim godinama? Siguran sam da hoće. Što se tiče mojih uspeha, siguran sam da će vrlo brzo imati nove svetske prvake, mlade svetske prvake i nove sve jače lige šampiona. E sad što se tiče dvostrukih olimpijskog zlata, to treba. To je ozbiljan domaći zadatak, ali imamo mlade, imamo sad osvajače i svetskog i evropskog i juniorskog. Dobro radimo, ono što sam ti rekao, dobro radimo sa mlađim kategorijama. Ovo je jako dobra stvar, ovo što nam se desilo sad opet da imamo jake klubove, da imamo jak Novi Beograd, da imamo jak Radnički, da imamo opet dobar, odličan Partizan, odličnu Zvezdu, Vojvodinu, gde najbolje nam mladi igrači sazrevaju u domaćim klubovima. Ja sam to i Šabac u krajnjem slučaju. Šabac, izvinjavam se, Šabac sam zaboravio, tako je, tako je. Najbolje i kroz te domaće jake utakmice ne postoji bolji trening za mladog igrača nego, zato kažem, mislim da najbolja utakmica za mladog igrača je na primjer neko finale domaćeg. Partizan Zvezda, to je tenzija. To je u rangu sa olimpijskim, sa finalom olimpijade. Jel to o tome priča u principu ceo grad. I kad tu uspeš da prelomiš i da odeš tamo hladne glave i da odigraš dobro, onda si postao igrač, onda kaže ti si igrač. Tako da želim, jako mi je drago zbog Novog Beograda što je napravio jaku ekipu, drago mi je da se takav jedan klub opet koji imamo posle 2013. 14. imamo, 14. kad je Radnički zubio final, imamo kandidata za osvajača Ligu šampiona, nadam se da će osvojiti, nadam se da se neće tu zaustaviti, nego da će ići dalje. I dobro je što su se reprezentativci vratili u domaće klubove. Sto pričao sa baš sa Draškom, što kaže, puno smo pričali nas dvojica, ja kažem, vi ste u tom nekom trenutku osakaćeni što ste morali pre mladi da odete iz Partizana, da niste sazreli, sad ti ne kao, mislim kao igrač, kao ličnost, treba da odeš sa 22-23 godine negde, kod nekoga, u neki klub, na primjer, on je otišao konkretno u Pečuj, sad oni od tebe očekuju mnogo, a tebe oni nerviraju zapravo da je to neki niži nivo kvaliteta rada u odnosu na ono što si navikao u Partizanu. I sad oni tebe nerviraju, sad bi ti njima da objasniš, u stvari ne treba da im objašnjavaš, nego treba da igraš. E sad da bi igrao to što ti treba da igraš, što ti tamo i da daješ golova i da igraš odmrno, da mislim praktično igraš 3/4 svaku utakmicu bez stajanja, sve to, moraš da imaš zrelost da znaš kad treba da povučeš jako, a kad možeš malo, ja mislim niko nije mašina, moraš malo da znaš kad treba da se štediš, kad treba. Zato je dobro da imamo jake domaće klubove. Ako bude ostalo na ovom nivou, za reprezentaciju nema zime. Ok, to je sad će odgovoriti na jedno pitanje koje je takođe posebno vezano za ulaganja u srpski vaterpolo. Dobri meri si odgovorio i to je ta razlika između te generacije Draško i to je Dobožano, to je 95. godište, oni su i takođe bili najbolji na svetu, ali su upravo to, kao klinci morali da nose klubove, što nije bio prirodan proces. Tako je. To je benefit ovih momaka koji su bili svetski evropski prvaci, što mogu da stavaju sada uz najveće šampione. A to ono što smo pričali, to ono što ja sam gledao šta radi u Partizanu Dača, Juga, Šefik u reprezentaciji, Šapić, Savić, Ćira, Trbojević, i onda posle toga Vanja, Živko, Nikić. Tako smo i kopirali, uzimali ono što smatramo da je dobro, ono što nije dobro, ali nismo, što smo mi smatrali, nije ni bitno, ali smo gledali kako oni to rade, pošto su oni veliki šampioni, da hoćemo mi to isto. Eto tako. Jovana Pantović se pozdravlja i ima pitanje, kaže koliko je naporno učiti mađarski. Objasnio sam, da, pa ja kad sam, mislim jako. Ja opet kažem, neko ko je studirao
elektrotehniku ili, ja kažem, isto pričam sa suprugom, ona kaže, pa kako si to naučio, ja to ne mogu nikad. Kaže, pa kako si naučio farmaciju? Ona mi, ne, mislim, ja to ne mogu ni da pročitam što si ti učio. Tako da, to je kao jedan teži ispit na fakultetu. Jedino što nije melodičan jezik i onda, ja sam kao, imam ga u glavi, mislim da sam ga naučio, odem u McDonald's, ona najprostija konverzacija, naručim, ono, Big Mac, ono, meni, ona me pita, ćete mali ili veliki, hoćete vodu, hoćete Coca-Cola, ja ništa ne razumem. Mm. Ja onak, pa šta ja učim čovječe 6 mjeseci, ne razumijem, da ono pitan. Ja, mislim, trebalo mi je vremena, godinu dana dok nisam savladao. Da. Sandi Mertelj, bivši reprezentativac Slovenije, inače redovni učesnik ovaj naše emisije, kaže, pozdrav svima u studiju, čestitke Marku, top klubski igrač, kaže. Najteži trening, najdrži trofej. Pozdrav. Njemu naravno i dobra pitanja. Najteži trening... jedan za pripreme za kod Dejana Udovičića, on je tad imao ideju da sprovede sistem, Staminićev sistem, ono što je pričao Savić, on je iz Majdanpeka čuveni. To kad smo se spremali za Evropsku uniju na Malti 2004. Dođemo jedan ponedeljak na banjicu posle građanstva gde voda praktično mutna, bar on kaže nema naočara. Ono, i sad vi otpijete tamo i nazad i već ne vidite ništa u bazenu i plivali smo 7 kilometara. I posle 2 sata konstantnog plivanja, ali izašao sam slep iz vode, bukvalno. Znači, nisam video ništa, nisam znao da plivam. Znači, samo ono, plivam i kao tu ivica, onda se okrnem i to tako 2 sata bez prestanka. Da. Pa smo te pripreme tih nekoliko dana, mislim nekoliko nedelja je bilo, mislim, ludilo stvarno. A tako se stvara čovek. To se stvara, mislim, to se vidi ko može da izdrži najveće napore, nije to slučajno tako napravljeno, pa smo, na primjer, imali smo plivački trening, pa teretanu, pa smo sa banjice sedemo u autobus, pa idemo na taš, pa igramo 2 sata sa Grcima, pa malo odmorimo 2 sata, pa uveče je opet isto i tako bilo raznih stvari, a onda se sećam jednog treninga kod Dejana Savića i išli smo u Niš popodne na utakmicu, on kaže ujutru moramo da igramo ovu utakmicu umorni i onda smo plivali neke stotke, na primjer 6, 5, 4 puta stojali sve snage sa malom pauzom i to vam je sve vreme ona želudačna kiselina vam ovde stoji, znači plivaš i misliš samo kad ću da se ispovraćam, da izvinu gledalci. Eto, tog treninga se sećam, da sam došao posle toga i kao idem posle u Niš da igram utakmicu, no seo sam u autobus i mislio sam, mislim, kakav utakmica, kakav Niš, na kraju smo mi to pobedili. Navikli smo mi na to, ali ono, kad sam završio trening, mislio sam, šta je ovo, čoveče. Tam ti se, a najdrži trofej? Pa mislim, bez premca Rim, svakako. Da, bez premca Rim, jako je Liga šampiona sa Zvezdom jako draga, ali ipak je Srbija. Sa kojim trojicom vrhunskih nesrpskih igrača bi volao da igra zajedno u ekipi, a nikad nije? Odlično pitanje. Felipe Perone, sigurno broj 1, momak, i to smo pričali malo pre, momak prva liga, možda najbolji, ajde da kažemo, mi smo Srbi, ajde, volim svoje drugare, to pa sam subjektivan, najbolji čovjek i sportista van srpskih granica svakako, jedan odličan momak, inače perfektno bio je kod tebe, mislim, da. Perfektno priča srpski i tako dalje, to je broj 1. Broj 2 je Benedek, nekom je laka zemlja i večna slava, veliki šampion, mislim, na trostruki olimpijski kapitan reprezentacije, kažu da za njega umor nije postojao, stvarno. Eto, Benedek je sigurno broj 2 i broj 3 bi mogao da bude možda, ajde čekaj, daj mi samo par sekundi da vidim ko je to, da bude pravi izbor, rekao sam mislim Kašaš. Jeste, Kašaš je stvarno, mislim, njih dvojica su obeležje te mađarske generacije i čovek koji na najtežim utakmicama kad god treba, on je davo golove i to ne davo golove, to su remek dela, tako da, eto, Benede, Kašaš i Perone. A bi mogo da kažeš koje su ti najkompletnija 3 saigrača? Vanja iz Rima 2009. Ja stvarno jedna neverovatna igra. Mislim, generalno taj ceo period od nekoliko godina, ali kako je igrao beka, kako je igrao napad, kako je igrao odbranu, šta je sve radio, koliko on imao snage, što on nije stajao 4/4, onda još dodatno još ohrabrivao, savjetovao.
Ma, Vanja, Fići, Andrija, sigurno. To je moja generacija, malo sam subjektivan, ali mislim, Andrija isto. Andrija je tip igrača koji ne mora da nijedan godin na tu utakmicu da bude najbolji igrač. On će da on će da igra, on ne bira, on će da igra odbranu, on će da igra beka, on će da asistira, on će da, mislim, sve će da radi, neverovatno. Jedan, mislim, isto je bio pravi kapitan u Zvezdi, mislim, i Fića, koji je ima taj i neverovatan inat pobednički, i za njega nema ono ne mogu i neću, i eto, to je pokazao i gol protiv Španije, je, mislim, u moru bitnih golova možda njegov i najveći, za, ovako malo sad bez puno razmišljam, možda njegov najveći u karijeri, u moru, kažem, bitnih golova. Aleksandar Milošić, dok ste pitanja smo već ovako absolvirali u emisiji, još jedna zahvalnost Aleksandri na posvećenosti i pripremi ovaj pitanja. Završio si ekonomski fakultet, potom si i master studije na Univerzitetu u Beogradu, ono te čestita na posvećenosti i obrazovanju. Kako si uspio da uskladiš te profesionalne obaveze sa obrazovanjem i otkud je ekonomija, a ne recimo nešto vezano za sport, pita on. Hvala Aleksandri, pozdrav veliki. Vodio sam se uvek time da moram da budem obrazovan. I ona priča da razmišljaš tome šta je posle karijere. Jeste, tako ima, i to je ta priča posle karijere. Moraš da se navikneš da nekako da čitaš i da učiš, i da je sport samo jedan deo tvog života, igra jedna u tvojom životu. Čak i ako hoćeš da budeš trener, mislim, ti moraš da učiš o fizičkoj pripremi, o psihologiji, sva, moraš da jednostavno da čitaš, i time sam se vodio. Želeo sam da završim i master studij, imao sam mogućnost, uvek sam bio dobar sa brojkama. Mislim, najviše, recimo, ajde, volim istoriju, to uvek se sa mnom šala, ja stvarno volim istoriju, pratim je, slušam je, naročito nacionalnu. I volim, uvek sam recimo pamtio godine, sve sam znao sve godine, to i brojke, i onda sam tako ušao u ekonomiju, u financije, to mi je bilo interesantno tad u tom trenutku, vidjet ćemo da ću se u tome pronaći i sada. I eto, to je recimo ona priča, ajde, ono, moramo da, kad završimo sa 34, 5, 7, 8, moramo budemo sposobni za nešto dalje. Ovo je super, vaterpolo je super, svaka čast nama svima na ovome, ali mislim, život ide dalje, moramo da se dalje negde pronađemo. Ajmo da probamo da budemo što kraći sada, da odgovorimo još neka pitanja. Kaže, da li mu stvarala želje da upozna omiljena glumca Roberta De Nira i po njemu najboljeg sportistu Michael Jordan? Ne, nažalost, ali pratim, evo kratko ću, Robert De Niro za mene uvek glum, zato što taj spektar njegovih uloga, mislim, filmovi koje on glumi, znači on može da glumi kriminalca i policajca i taksisti, psihopatu, da, i mislim, čak ono, i komičar, čak i bio i komičar, mislim, nevratno, mislim, ono što kaže Bruce Willis je uvek, ono što kaže, ono, Bruce Willis, mislim, uvek, manje više uvek pobije sve i to je to. Ovo je stvarno, svakom času, mislim, Michael Jordan, ne znam šta to, ne moram ništa da pričam. Gledao sam sad ovo što je bilo njegovo serijal i tako, to je takav pobjednik, da je to nevjerovatno. Evo, pazi ovo, koliko si ponosan na kuma Filipa Filipovića i sve što radi u reprezentaciji, i kako se doživio Filipov opušte u reprezentaciji za vršetak reprezentativne karijere? Ma, svakom času, recitam, naravno sam ponosan, igrali smo zajedno i posle toga, naravno, uvek smo se čestitali jedno drugom na uspesima, pogotovo, naravno, ja njemu ovim reprezentativnim, i svakom, oprostio se, mislim, ne može lepše, kao još jednom olimpijski, znači dvostruki olimpijski šampion, to je na najlepši mogući način, i eto, vidjet ćemo sad kako će još da privede karijeru kraju, ali šta god uradi, on je već veliki, mislim, veliki, i ja mu želim samo, mislim, da mu čestitam i želim mu puno sreće dalje. Ako ja smem dodam, deluje kao da možda igra još 5 godina. Ma da, pa to, mislim, Filip je neko ko je isto posvećen vaterpolu, neverovatno vodi računa o svim detaljima, i eto, tamo kad mislite da kao on ima 34-5 godina, da mu je već teško, da ne može, on, eto, u Solnoku osvoji mađarsko prvenstvo, mislim, i odigra finale i Evrokup, odigra nevjerojatno, onda dođe na olimpijadu, tamo kad mislite da ne može da juri za onim Špancima, Granadosom i ne znam Peronom, on dođe i da preko trojice, mislim, tako da, eto, to je Fića. A pazi ovo, kaže, Asterix i Obelix ili Batman?
Dobro pitanje, kao mlađi Batman, a onda malo stariji Asterix i Obelix. Mislim, sad sam to prerastao, ali volim. Obožavao sam kad sam bio dete da gledam jedno i drugo. Baš sam puno gledao. Baš i jedno i drugo. Ali da kažemo, nek bude Asterix i Obelix. A pazi ovo, da li pomožeš u kući, da li dalje najviše mrziš da usisavaš? Pa pomožem. Mislim, ako ne, sad to treba pitati. Pazi kakve pitanja, a? Da, ne znam ko to pita. To je bio jedan intervju. Ja se sjećam ranije u nekom časopisu. To sam dao kad sam imao sam psa. Kod roditelja, mislim, nažalost, preminuo je nedavno. I onda, mislim, usisavanje njegovih dlaka, to nam je bila svima onaka porodična obaveza. Jel, to je, mislim, to treba sat vremena usisavaš i posle se raspane. Ima i to pitanje, pa pas pomogao da upoznaš ovaj suprug. Ljudi su baš dobro upućeni. Ali ja se trudim da pomažem supruzi, nisam onaj muž koji dođe ono ne, nego da je upoznaš, da li pas povog da je upoznaš. Tako je, mi smo se upoznali u Zemunu preko praktično moku Mića, njenog drugara, gde ona neplanirano došla tamo i ja isto svratio i krećemo da pričamo, ona ima ženku belu labradorku, a ja mužijaka crnog. I tako krećemo da pričamo. I tako smo se upoznali, pa smo ih posle šetali zajedno, pa smo ih vodili na vikendicu, tako da da, jeste. Svaka čast koja je to postavio. Aleksandra. Tako, kaže, da li su jesen u mom su kako skitnici je poslije bojem i dalje pesme koje ga najviše pogađaju kada je u kafani? Tako je, uvek. Volim kafanu, mislim, bojem sam, znam. Hvala ti na ovom. Volim da se provedem, volim sa društvom. Mi imamo tu kulturu, imali smo tu kulturu odlaska u kafanu i uživanja. Ono, kaže, jedem, pijem, slušam muziku, uživam, volim veselja, volim svadbe, krštenja, sve volim, sve tako da jesu, tako je. Kaže, da li sestri, da li uspeva da ga obrlati jer njoj ne može da kaže ne? Verovatno, to kad je bila mlađa. Sad, naravno, uvek sam naravno da sam slab na mlađu sestru, ona je šest godina mlađa od mene i gledao sam nekako uvek da bude, možeš kaže, njen zaštitnik i normalno da ne mogu da je kažem ne. Eto, normalno, da. Tako je. E, čekaj, još da prođem, ajde, sad imam ovdje još pitanje, ali da te ne davim previše i... Dobro, za psa smo pitali. Da li dalje volji društvene igre? Da. Da li odiš na bilijer, kuglenje, igraš pa, karte? Sad sve manje vremena, ali da, obožavam. Recimo, supruga i ja, i prvo drugari, pa supruga i ja, njeno društvo, stvarno, igrali smo, ne znam, Pictionary, pa to je bilo stalno smenje, pa smo igrali tu mafiju, pa smo igrali karte, svakake društvene igre, igrali smo asocijacije, igrali smo, recimo, Voja, Korolija, ne znam, igrali smo, to se zove Katan, to je ta igra, to smo obožavali, igramo, to smo se nalazili, recimo, stalno kod nekog u stanu, pogotovo u Radeji, i onda smo igrali smo to sve sve kao neka teritorija, tako da obožavam društvene igre, da. Dobro, kaži mi šta sam još teo, naravno obavezno da eto, porodice, da se, to su moje koleginice i Marina i Sara, onako jedno klasično pitanje za pred kraj emisije, da apostrofiram porodicu, suprugu, decu, naravno roditelje, sestru, oni su sigurno najveća podrška uvek bili i uvek će da budu, to nema dilema. Tako je. Evo, ajde, ti si sve pomenuo i da pomenem tetku i babu i oni su uvek sve prate, sve gledaju. Tetka išla isto na utakmice, pa dolazila i kod mene i u majdje. Pored naravno i svih najbliži koji su to sve pratili sve i eto i nju da pomenemo. Onda ona pravila sekle novine, gde sam, na primjer, dao intervjue, onda mi je to čuvala, pravila neke albume, onda kad sam završio karijeru, onda kaže, vidi, evo, ovo sam ti napravila, tako da je lepo uspomena, svaka je čast. Da. Marko, ili ima nešto što bih hteo da kažeš, a nisi rekao, nisam te pitao, nismo stigli da prođe? Ima tu još nekih pitanja, ostavimo za neki drugi put i možda i nisu baš ni za emisiju, malo sam gledao da ne bude tih nekih provokativnih momenata. Ili ima nešto što nisam te pitao, a ti bih htio da kažeš za kraj? Samo sam, eto, teo sam da ti kažem vezno za one Peterce protiv Proreka. Ajde. Ne rekao, ima šanse, ima vremena. I igramo finale sa Radničkim te godine, druga utakmica u Kragujevcu, dođu Peterci, nerešeno 10-10, dođu Peterci i završi se utakmica, kažem, Dene, ja šutiram. Taj sam. I on kaže, dobro, šutiraš peti. Ja kažem, dobro. I dan peti koji mi izborimo, povedemo 2-0, izborimo treću utakmicu i osvojimo Natašu titulu. Eto.
Eto, znači, vratio, vratio sam mu, da. Vratio sam mu za ono što nisam tirao, tako je, tako je. Marko, šta ti kažem, želim ti lepe te pionirske dane, da budu onako kako želiš, puno, puno zdravlje tvojoj porodici, da vas sreća prati, a ti da si u jednom momentu ovaj, ipak vratiš vaterpolu i da prenosiš to znanje koje si stekao, znanje koje imaš u sebi, da prenosiš na, na mlade naraštaje i da naravno vaterpolu i dalje ostane u svetskom vrhu, kao što je bio u tvoje igračko vreme. Hvala pa tebi na pozivu. Ja želim da ti pre svega odam priznanje za jednu odličnu emisiju i to smo pričali pre, pre nego što smo krenuli da ovo, ovo kažem uživo, da, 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 da pričamo da, da nama fali. Fali nam vaterpolo, zaslužuje veću popularnost, da približimo ljudima ko smo, šta radimo, šta se dešava, ne samo na bazenu ja dao go, šta se dešava van bazena, kako mi to živimo, kako, kako mi to treniramo, šta sve prolazimo kroz karijeru i eto ti si, ti to odlično radiš, ja pratim tvoju emisiju, želim ti još puno dobrih gosti, još puno dobrih priča i eto to je to, ja se nadam da će vaterpolo ostati, zadržati onaj status u, u Srbiji koji ima, da to je da je bude, kaže, jedan od nacionalnih sportova a, i da najtrofejniji, da ostane naš najtrofejniji sport i želim budućim, sadašnjim i budućim vaterpolistima još puno medalja da, da preskoče sve prethodne generacije. Hvala Marko puno na lepim rečima. Što se mene tiče, ja ću uvijek biti vaš servis i truditi se da ova emisija ostane ovaj, u etru, ako može zauvek i da prati sva moguće dešavanje sveta vaterpola. Toliko za, za ovu priliku, uživat ćete, siguran sam, i uživali ste već, pošto je ovo sad odjavna špica, uživali ste u intervju sa Markom Avramovićem, neću govoriti ko će nam biti sledeći gost, imamo neke ideje i Sara i ja pratite naše Instagram profile, a pratite naravno vaterpolo, bit će ga i na kanalima Sport kluba i to onog najboljeg gradskog vaterpola sa početkom od 26. oktobra do sledećeg gledanja. Ja vas pozdravljam, svako dobro.